Novi Bic Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. ...286. izdanje podcasta sa Lukom i Kuzmom, ali već mnogo puta smo radili ovo i sada je ovo već stvarno jedna kolotečina gde smo i sami sebi dosadni zašto ćemo govoriti iste stvari i možda da uopšte ne pričamo o košarci, ali morat ćemo da isprtimo još jedan poraz Partizana, već toliko puta viđeno i sada već postaje malo iritantno. Ja sam govorio ranije da podržavam Partizan i da imam bajku da će osvojiti Evroligu, sad sve to imam puta dva, ali već ulazim u onu fazu da isto tako verujem da će Srbija da osvoji Evropsko prvenstvo u fudbalu. To je otprilike sada već tajno, stvarno podržavam tim i mislim da treba da budemo tu kad je loše, ali toliko puta su ovi momci razočarali ove sezone da zaista sada već postaje malo neprijatno. Dakle, ne možemo da krivimo nikoga drugog, da krivimo sad navijače, da krivimo sudije, da krivimo ne znam koga. Dakle, ovo je već nešto što je mnogo puta viđeno i kažem, ajde jednom, ajde tri puta, ajde 15 puta, ali ako treba 55 puta, ako ti nije motiv da pobediš Zvezdu za trofej, pa i sam Željko kaže, prešao sam svoje limite, ne mogu više da motivišem igrače, i očigledno je u pravu, ja ga podržavam, slažem se sa njim, ali posle toga da imaš, da ti dođe Real, pa Real ima veći motiv od tebe, ja je pričati kuz malo da ja ne odem u neku krajnost, pa da posle moramo da zataramo ranije. Često smo pričali o tim usponima i padovima Partizana, nekada to deluje fascinantno, a evo, danas je utakmica jedna u nizu koja se nije završila daleko od onoga kako su priželjkivali navijači, a ništa nije nagoveštavalo, zaista, naprotiv, mislim da je utakmica fantastično pripremljena, mislim da su potpuno otupele sve neke ideje koje je imao Barcokas, delovali su prilično konfuzno, u prilog tome ide činjenica su imali 11 asistencija ukupno, što znači da je protok lopte bio loš, a onda kada se uzme da je 11 asistencijima Olimpijako sada imala samo 5 kontri u 1-0, je dovoljno govori koliko je tu nekih propusta onim izgubljenim loptama, što je Obradović apostrofirao kao najveći problem odmah posle utakmice, to sam uspeo da vidim. Međutim, nebrojeno puta sam rekao koliko znači da učinak igrača sa klupe treba da bude taj koji daje posticaj. Danas svega 3 poena i to u vidu Alena Smajlagića koji je lupio na fantastičnu rampu i onda otišao u napad i dao trojku i to je bilo sve, više nije bio nešto pretrano na terenu. I od tog momenta pomisliš da su se neke stvari, neke kockice složile i Partizan uđe sa jednom zaista pristojnom prednošću u četvrtu četvrtinu i sve to nestane za nekih 4 minuta prve četvrte četvrtine, sve se bilo istopilo i onda jedna potpuna konfuzija, svi gledaju Pantera, Panter koji troši snagu, pre svega igrao je odlično, da se razumemo, sa sve vokapom na leđima, pogodio fantastične šuteve, uradio mnogo toga, ali se i potrošio, a nigde nije bilo podrške. I onda ona konfuzija u posljednjim minutima kada se on traži, a niko više ne gleda koš, nego sad svi traže kako njemu dodaju loptu. Na sve to, možda ne kažem najvažniji moment, teško je izdvojiti najvažniji moment, ali onaj moment kad fal zakucava, to je prosto neverovatno da ti u tim momentima dozvoliš tako nešto. Jedan čovjek koji nije predsjednac na linije slavnih bacanja, da takva konfuzija naiđe da on iz nekog bezazlenog pika primi loptu i zakuca i onda nešto što mi je zaista mi smeta, jer zaista mislim da igrači na ovom nivou, ako su već tu, moraju neke stvari ne da pogode ili da ne pogode, nego da jednostavno reaguju drugačije. Ponitka je odigrao još jedan pristojan meč, ali taj moment kad je uhvatio posljednji skok u napadu i ta panika koja je nastala gde on zavrljačio loptu ka košu, to čovek koji ima triple-double na evropskom prvenstvu treba da iznese napolje, ili da uradi isto ono što je Vokap uradio mladom Trifunoviću, sačekao ga, neko skočio, on se podvukao i dobio faul. Dakle, ti u tim situacijama, niko više nema neki pravi rezon, svi skaču. Pa je li moguće da je ono najbolje što si uspeo da uradiš posle ofanzivnog skoka koji ti život znači? Dakle, ako se sve svelo u tu jednu loptu, eto je ta jedna. Neverovatno i onda naravno. A je li onda sve to prethodno što si dobro uradio pada u vodu?
Dakle, mi smo imali recimo Panterov i Aleksin utakmicu u smislu ti si doveo do toga da bude ego, ali ako onda uzmeš i ako ti se tresu ruke, ti ne znaš gde se nalaziš. Samo znaš o čemu se radi. Znači, ne pada ništa u vodu. Ne možeš ti kažeš sad ponika odigrao loš meč ili, ali na primjer šut za tri. Gledao sam sa momcima koji navijaju za Partizan. I setio sam se onoga što je ispričao i što ja volim da pričam. Slobodan Nikolić, dok smo igrali zajedno, on kao tada već iskusni igrač Crvene zvezde i najbolji strelac Crvene zvezde, dolazi u OKH Beograd i priča mi o tome kada, koji rezon imaš kad dodaješ loptu. I ajde da setiš samo momenta odakle Aleksa Avramović dodaje Ponitki na trojku. Moraš da znaš ko je na toj trojici. Ponitka nije čovek koji će u tom trenutku uzeti šut sa potpuno slobodnom. Vidio se koliko je skratio loptu, čak i nogu izbacio napred, ono nije njegova mehanika šuta uopšte, koliko je taj tu šut njemu teško pao. E, ali onda se, pa kako onda si tu? Ako ti ne uzmeš to šut, kao svaki šut, pa on je Lerenzakis čovjek, on uzima šutove, on se izlazi na 8 metara šutne, ne nervira se on nešto preterano. A ti si u stresu da šutneš loptu, onda skočiš u napad, uhvatiš i poništiš to što si uradio. Ne mogu kažem da pada sve u vodu, ali samo govoriš o tome koliko ti je taj igrač sposoban da iznese neki teret utakmice kakva je večeras bila. A ulog je bio veliki. Mislim da u svakom aspektu je Partizan 30 minuta nadigrao Olimpijakos. Najveći problem je opet nastao kad je došlo do tih zamena na početku druge četvrtine, koja je bila podjednako loša kao četvrta, samo se preživjelo, preguralo se malo. Izvuklo je onaj kraj, onaj nesmotren faul, koji sad po tim nekim novim pravilama meni zaista nije jasno, uopšte ne mislim da ovaj nije namerno ili nenamerno, ne ulazim u to, neko je nevjerovatno, četiri bacanja, neće im biti jasno šta rade s ovim pravilima, jer su potpuno neprijatna, ali je Partizan tu uspio da se izvuče i da iz tog napada 6 poena postigne, ako su, ja, mislim da su i čak i dali koš, pa je bilo 8 poena da su postigli. Prema tome, ajde ne računamo taj neki moment koji je vratio Partizan u život, sve ostalo, u trećoj četvrtini potpuno razbijena ekipa Olimpijakosa, nijedan razigran igrač, već smo pričali ko bi to mogao da proradi. Kenan vezan za klupu, nije uopšte u utakmici. Papa Nikolau, ja ne usetim kad je on dao 13 poena, meni najupečatljiviji je njegov promašaj za 3 poena. Vokap koji se vidi da ga lepo čuvaju i svi se podlače ispod bloka i uopšte niko ni ne pokušava da mu izađe na šut. Šutira neke poprilično loše šuteve i uopšte ne znaš ko će tu da proradi. I Nigel Williams Goss, ja mislim da je on svaki put kad je igrao protiv Partizana dobio Partizan. To je nevjerovatno s kojim fokusom igra. Ona lopta o tablu kad je ušla van pameti. I onda taj... onda se potri ono... Znaš, onaj skok u napadu pored Pantera. Ma potri sve što si uradio, jer to je lopta koju si odbranio, čoveč. Ti si učinio sve da on šutne s jedne noge neku trojku i oni ti skinu loptu u napadu. Tako da, dekoncentracija, umor, kako god hoćeš, ali na ovom nivou to se ne prašta. I zašto pričamo o ome? Zato što ja sam bio ubeđen da su igrači koji ovoliko vrede sposobni da to isporuče. Neke najosnovnije stvari. I zato mene izluđuje kad vidim propuste koji stvarno nisu mogli da se dešavaju ranije. Nešto smo mi bili bolji, daleko od toga. Ali jednostavno, znaš šta ti je odgovornost, šta ne smije da se desi. Kaminski i onaj faul na Lorenzakisu. Znam, glupo zvuči. Onaj se gicno. Ali šta će ti to uopšte? U kom segmentu tebi to treba da bude neka nervoza? Da li to ikad uradio? Staviš ruke na igrača? I zašto? Dao loptu, je li tako? Pritom bi Lorenzakis dao tehničku za ono... No sve stoji, za ono sve stoji. Ja mislim i blam da su svirali nameran, pa se pitaš čemu ovo služi. Ali to se prosto ne radi, unosiš nervozu bez veze i na kraju i on. Odigrao je zaista majestralnu utakmicu. Ja mislim da mu je najbolja, sa više aspekata ome Kaminskom. On je bio najbolji asistent Partizana. Partizan u tri četvrtini ima 14 asistencija, od čega Kaminski ima 5. I pogodio sve. I još pogodio ono na ulaz. I on, ma sve uradio. I onda ti se stvori prilika da šutneš tu trojku i da povedeš pola koša i naravno promaš. Panterov šut čisti nije mogao sa one udaljenosti. Jel tako? Sve je to posla. Ali to treba da zaslužiš nekim dobrim stvarima koje si uradio tokom meča. Mislim da Partizan danas to, nažalost, onim u četvrtoj četvrtini nije zaslužio. Jednostavno, mnogo je grešaka bilo za jednu utakmicu ovog intenziteta, ove važnosti. I sad još Efes koji pobeđuje, ne pobeđuje, nego razvaljuje. Baskoniju dolazi u neku prednost koju srećom nema u odnosu na Partizan. U slučaju dve pobede jednog i drugog kluba, Partizan je ipak ispred Efesa, ali svejedno, nevjerovatno, sve je u tvojim rukama, sad je sve u Efesovim rukama. Efes i Fener,
Pa da me pitaš do juče da li će da pobedi Fener, naravno, sad u ovom nekom naletu, ko zna kakva utakmica može da se napravi. Posljednje kolo Crvena zvezda, da li će Zvezda imati motiv veći od Efesa koji bi se ušunjao u top 10, zaista teško govoriti, ali mislim da koliko god lepo zvuči ono što si rekao u prošlom podcastu, sad je sve u Partizanovim rukama, evo, bilo je sve u rukama. I dalje je sve u Partizanovim rukama. Pa ne, kako je? Ako Efes dobije dve utakmice, a Partizan... Pa do, i to što kažeš. Da, ne, pa mi... Efes ima 15-17 i sad mi treba da razmišljamo da li će Fener da kalkuliše protiv Efesa, neće sigurno, zato što možda padne na sedmo mesto, ali uopšte ne volim da razmišljam o drugima. Sad ja razmišljam o nekom Mijatoviću u Efesu. Dakle, Partizanu se bukvalno sve nameštalo da bude deveti i da onda Baskoniju dočeka na svom terenu i da onda igra protiv Makabija u Beogradu, i to je onaj idealan scenario i zaista je sve bilo na dlanu. I kažem još jedno, meni je zaista žao što neke ekipe dođu u Beograd i onda imaju veći motiv da se dokažu pred ovim navijačima nego pojedini igrači Partizana. Ova ekipa nema karakter da završava utakmice, to je sada već jasno. Željko je sam rekao, dakle ja samo ponavljam ono što je on rekao, dakle ne uspeva da motiviše igrače u završnici. I kažem to da je jednom, da je tri puta, da je sedam puta, dakle ovo već koji put pred domaćim navijačima, da se sve svodi na neki šut. I sad mi gledamo da li će da uđe trojka Kaminskog, a dovodiš sebe greškama i potpunim haosom. Dakle, ono što se dešavalo u odbrani Partizana u posljednje 3-4 minute neobjašnjivo. Dakle, ja ne znam sad da li ono pad koncentracije ili neka loša energija. Do tog momenta sve su pročitali. Ma sve, kažem ti, ovo što ti kažeš, dobro si spremio utakmicu. Sve, dakle, svako dakle, ga čuvaš kako treba. Prvi put dobiješ na odbranu. Dobiješ. Tako je, tako je. Dakle, Partizan je sada briljirao u smislu da si došao do toga da treba da zatvoriš utakmicu i da naplatiš 35 minuta dobre igre. I sad ovo će zvučati verovatno kako god, nije mi ni bitno kako zvuči. Ali činjenice da prošle godine, ja sad ne mogu nikoga da krivim zbog toga, to je jednostavno tako. Činjenica da je prošle godine igrači koji su imali najveća muda u Partizanu su Ledej, Lesor i Egzum. Egzum i Lesor su otišli, Ledej nije igrao. Ne možeš ti da kriviš sada nekoga što je ovo. Nije on kriv zbog toga, ne možeš se ljutiš na njega. Ali možemo da konstatujemo da postoje igrači Partizana koji nisu spremni da budu vođe ekipe koja treba da bude konkurentna u Euroligi. Dakle, to je jednostavno tako. Dakle, sad mi možemo da vraćamo jedno 10 utakmica unazad. Ja bih volao da me neko demantuje, ali neće moći da ovo uzme i da izbriše. Dakle, taj Lesor, šta god misli navijači Zvezde o njemu, taj čovjek je ginuo za ekipu i pogađao slobodno bacanje u većim procentima nego što inače pogađa kada je to ekipi trebalo. I za kucavanjima je dizao ekipu, odbranom je dizao ekipu. I ne možete kažete da je Leso nešto ispadao. Mi smo čitali, prolazili smo statistike igrača prošle godine i radimo to non stop. Čovjek igra po 38 minuta, ali da igra po 38 minuta i ne padne im koncentracija dva puta. Ne kažem ja da je lako igračima koji dve i po četvrtine sede na klupi, pa ne znaš ni da li ćeš da igraš, ne znaš ništa i onda uđeš i nešto se od tebe očekuje. Ali opet sa druge strane ima oni koji bi to iskoristili. I sad mi možemo da pričamo sada o milion stvari. Možemo da govorimo kako Partizan nije imao problem sa sudijama u kupu, što Partizan, u Partizanu vjerojatno se veruje, kako je Partizan ostao bez sponzora MTS-a, kako je otišao Tristan i kako je ekipu poremetio, kako je evo desilo se ovo sa LDM pa nije bio tu. Sve možemo to da uzmemo, ali to bi valjda trebalo ti bude motiv više da ti izađeš na teren i da pred ovakvom publikom, koja zaista nije zaslužila da gleda ovo 50. put u završnici, dakle, Partizan ima trenutno nesrazmernost energije publike i ti kad vidiš one klinice, kad vidiš one devojke, onako koje najiskrenije, ja mislim kad bi svako od njih izašao na teren da bi onom Nigel Williams Goss je neko koji je ovo već prvo, uradio prošle godine. Maj, to je prvo. Znači, Nigel Williams Goss je ovo uradio u četvrtoj utakmici prošle godine u Euroligi, u seriji četvrtfinala protiv Reala. Isto ovo je uradio. S tim što je tada preuzeo odgovornost pored ovih najboljih igrača na bekovskoj poziciji u istoriji Euroligi. I on je rekao, dajte ja ću ovo da uzem i da izjednačim. U mnogo bitnijoj utakmici tada za Real nego što je ovo za Olympiakos. I uzeo je, sve smo ovo već videli.
i ti da ne uzmeš i da kažeš čekaj bre, pa ovaj dečko koji je ranije igrao za Partizan, uradi bilo šta. Ja ne kažem da treba da mu polomiš noge, ali stavi mu do znanja da neće da sedam puta završava lako. Dakle, Nigel Williams go završava prvu četvrtinu, ide od svog koša, znači ide i završi, pa onda drugu četvrtinu završava i ti sad očekuješ da on kao, da se kao sakrije u ovom. Ne, nego je on vidio, brate, daj da koristimo, vidiš da me niko ne čuo, vidiš da me uopšte ne gleda. Verovatna konfuzija u tim momentima. Ali pričamo o nekom prisustvu, dakle, nekom fokusu. Sad, možda će zvučati nevjerovatno šta mene potpuno onako iznervira, izbaci iz takta. Kabokle odigra jednu pristojnu utakmicu. Ja ne razumem čemu ona duga dvojka, čemu ona trojka, i čemu onaj faul u napadu koji ti daje dva slobodna bacanja? Jel moguće da si išao varijantom završeno je 10, 12 razlike, 13? Kad je on uzeo šut za dugu dvojku? Kad? Sa posta jeste, sa 49 stepeni nije. Što je uzeo trojku kad nikog nema na skoku? E to su stvari koje sad ti njega da pitaš, on nema odgovor na to, nema realan, racionalan odgovor. Jednostavno tomu, otvorilo mu se tako i ja to doživljavam kao jednu neodgovornu igru u smislu da se to privodi drugačije kraju. Si primio loptu tamo, okreni leđa, zidaj, nazidaj, iz reketa uradi šta god hoćeš, promaši, uradi košarkaški, promaši, nemam nikakav problem. Ali ono je linija manjeg otpora, ako uđe, uđe, ako ne uđe, ima vremena, ima još se igra još 10 minut. E, to ne postoji više u košarci, tako da svaka ta lopta nešto znači. Ne, vidim da me ovde neki nisu shvatili ovo što sam pričao. Dakle, Partizan je često imao opravdanje, nekada koje ima smisla, nekada koje nema smisla. A sve ovo što sam nabrojao, sad, kažem, nema više šta da se kaže. I da kažeš sad krim je one ili krim je sudija. Ne. Sada je problem isključivo u igračima Partizana i u tome što Željko ne uspeva da od njih u završnicama dobije ono što treba da se dobije. I ja kažem još jednom, dakle, kada pogledate kakve Partizan ima, pitanje je da li neki igrači Partizana zaslužuju ovakve navijače. I to je činjenično stanje. Dakle, imaš najbolju publiku na svetu i imaš protivnika kojeg si ti bacio na kolena i treba da ga dokričiš i ti u tome ne uspevaš. I kažem, ne možeš se ljutiš, ja ne mogu se ljutim, ja sam razočaran, ali ne mogu da se ljutim zato što neki igrači nemaju karakter i nemaju ono što treba da imaju da bi završili meč. I kažem, ne jednom, ne pet puta, nego sedam puta. I onda kažemo, kao Real je bolji tim. Real je pobedio Partizan zato što kao videli smo kako Real dobija. Ne, taj Real je igrao sa jednim jedinim motivom da se ovde dokaže pred navijačima Partizana, a Partizan ima motiv da se revanšira za ono prošle godine, da se revanšira za ono što je bilo u prvom meču u regularnom delu sezone i pojavio se prvi taj put taj Jabusele i ne znam šta je krivične prijave zato što je bilo 30.000 ljudi u dvorani, pa daj onda uzmi i barem pokaži da ti je stalo. I ja ne kažem da igračima Partizana nije stalo, ali nema i neko je ovde napisao kao rekao si da će ti Lesor najmanje nedostajati. Ja samo govorim o energiji koja je otišla sa njim i neko je to trebalo da preozme. I kažem, Panter, mi gledamo istog Pantera i samo zavisi od toga da li će onda pogoditi ili neće da pogodi šute. I dakle, to je sada već neka vrsta lutrije, dakle, da li je Panter taj dan pogađa ili ne pogađa. I Partizan zavisi od toga. Aleksa očigledno da ne može da isprati ono što se od njega očekuje, dakle, on jedan meč odira kao MVP svih liga na svetu, onda posle izgori u nekim stvarima, dakle on kao neko, oni Panter kao igrači koji bi trebalo da budu primer drugima, pa kako onda da očekuješ od Trife, kako onda da očekuješ od nekog Jaramaza, šta sad treba da uzme Jaramaz koji nije u 12 da uđe i da ne znam šta radi, ili Trifunović koji, kažem, pravi iste greške već 3 godine. I kada imate igrače, a Partizan ih ima, koji posle 2,5 ili 3 godine napreduju, ja se zaista plašim da nije ni do koga drugog nego do tog igrača. I možemo mi sad da kažemo Željko ga je možda seko ili ne znam šta, ali kada ti dobiješ toliko šansi i govorimo i o Tristanu koji je otišao, govorimo i o Balši, govorimo i o Trifunoviću, govorimo o svima, govorimo, jednostavno to je tako i malo je neozbiljno sad očekivati usad kad Trifa uđe pa pokida. Ne, on ima svoju ulogu u Partizanu koja je epizodna i onda ako to odradi dobro, to je super. Ali problem je što Partizan nema glavne uloge. Dakle, oni koji igraju glavne uloge, igraju ih loše, posebno u završnicama. I to je činjenično stanje. Dakle, jednostavno, Partizanu se, kažem, nameštalo. Evo, prenosi mečeve i gleda mečeve. Da, sve se otvara. Ma nameštalo se da Partizan bude deveti i da onda Baskonija dočeka u areni i da onda protiv Makabija ili Virtusa igra
da verovatno protiv Makabija koji ima 15 pobjeda za redom u svim takmičenjima, da protiv Makabija igra u praznom Pioniru. A ne bi protiv Makabija. Što? Pa računam da je Makabija bolje od Virtusa. Kako god. Mislim, dobio bi Virtus. Verovatno. Ali kažem, Virtus je pritom u najgori formi. Da, da, da. To bi bilo idealnije. Znači, ne znaš šta je bolje, ali kažem, evo, zamisli tu opciju. Opcija, igraš play-in i ne ideš iz Beograda uopšte. Da, znači, da. Nema ovi što sređuje karte za Partizan. Teoretski uzme, može da se desi. Uključi mućke na ovom HH kanalu, digne noge. Teoretski je moglo da se desi. E sada, pretila je jedan moment da je Partizan dobio. Pretilo je ovo jako loše izdanje Virtusa koji vrlo lako može završiti sa 3 poraza, što bi značilo da bi mogli negde da se nađu u broju pobjeda Virtus i Partizan. Sada porazom Partizana to nije moguće. Sve oči su uprte u Efes. Efes koji, bez obzira što se ima pobedu više, da bi išao dalje pre Partizana, u slučaju Partizanove pobede u 2 susreta, mora da pobedi takođe 2 utakmice, što mislim da je teži zadatak za Efes nego Partizanu, makar po protivnicima, iako mislim da utakmica protiv Albe nikako ne sme da bude ono završena ad acta, iz prostog razloga što oni ljudi će igrati baš kao što je Asfalt danas igrao protiv Monaka, dobar deo utakmice, pa nemaju šta da izgube. Tako da tu treba biti oprezan, a zaista, kako gledam Valenciju onako unazad nekoliko utakmica, zaista da nije bilo onog starta koji nas je sve šokirao, onaj 5-0, oni pitanje koliko bi imali pobjede. Onako su otvorili sezonu, vjerojatno svi u dobroj formi, u nekoj dobroj hemiji, nešto se tamo dešavalo dobro, 5-0, i to je vjerojatno odredilo da će biti na tom mestu na kojem se trenutno nalaze, inače možda uz Virtus ekipa sa najlošijom formom koja pretenduje da igra taj neki tu neku završnicu. Tako da ono što jeste problem, jeste podići se posle ovakve utakmice. Sigurno da nije bio neki pristojan prijatan sastanak u posle utakmice. Nema Željko šta tu sad mudro da kaže, a lepim rečima. Ja mislim da Željko lagano diže ruke. Diže ruke ne od ekipe, opet, nego diže ruke zato što mislim da je probao sve, okay, 500 puta. To ću da li sad problem u njemu ili u igračima, ali sad ti da iziš na sledeću utakmicu i kažeš u isto ovoj završnici, znaš, e, momci, daj da se. Da, ali hoću kažem, nije prijatan u bilo kom smeru. Ni to nije bilo prijatno. Da, mislim, i trener kaže više ne verujem u tebe, ne bi mi baš bilo prijatno. Kako god bilo, sada Partizan čeka utakmica u Podgorici. Pa da, to je ono o čemu smo pričali ranije. Partizan je bio žrtva u Euroligi nekih loših izdanja u ABA ligi koji su poremetili hemiju tim. Ti sad ne možeš to da odeš u Podgoricu i da kažeš utrpaj, pritom te čeka u Euroligi, šta te čeka. Tako je, nema. I tebe, tvoje utakmice plus ozbiljna, da. I si ti kao u budućnost, e, sad ću ja da pokažem ovom Pajoviću i ostalim. Da jeste. A koji je sad način priči toj utakmici? Imaš 5 igrača koji su poentirali na ovoj utakmici plus Smiley koji je dao trojku. Pa nema šta, to je sada... Kako sad? Je li opet Panter da se potroši? Okej, okay, on će se potrošiti, on će igrati svoju igru. Sa ovolikom ili onikom uspešnošću za 3. Dožar dečko ne shvata, još uvijek ne shvata neke stvari u evropskoj košarci. Nešto mu nije jasno. Naneli koji otvorene šuteve, vidiš kako izbacio da on ne veruje da ta lopta ulazi. Koprivica, očekuješ posle onakvog izdanja, nahvalio ga trener, izbacio te negde u orbitu po ko zna koji put, ti kaže da je to... On ne zna da li je pošao ili je došao. Mora da bude drugačije. Slažem se da su to drugačiji ljudi, ali onaj faul koji njemu kao najmlađem su svirali, ne bi oni svirali onaj faul od bilo koga da je bio ono kao u bloku, ali onda ona izgubljena lopta i sve što se dešavalo donosi samo da mi primetimo posle svake izgubljene lopte kako se Željko okreće na klupu. Zavisi kao šta vide igrači. On se okreće samo da je novog. Znači, mislim da nema šta da čeka, a mislim da to na te igrače ne utiče kao motivacioni faktor, nego naprotiv još više potonu u tom momentu. Vidim da komentarišete ovde zviždanje Milutinovu. Može nekom i objasni zašto? Ne. Može neko da nam objasni, da nam napiše? Ne, da li neko može to da uzme i da podržava? Pričali smo Kuzme i ja pre početka meča, dakle postoje 3, koliko sam čuo, 3 razloga zašto neko zviždi. Kada ima 20.000 i kusur navijača, pa zviždi 3.000, to je opet manji broj koji zviždi, ali se čuje jako. Ja se nadam da oni koji su bili u dvorani, da je više bilo onih koji su aplaudirali,
ali koliko sam čuo, problem je ono što je bilo u prvom meču kada je on, ne znam kako, slavio protiv Partizana. Ne kažem ja da je to, samo kažem šta sam čuo da je razlog. Drugo, da nije bio mnogo zainteresovan za povratak u Partizan, iako je od strane Partizana postojala velika želja da se vrati, da je možda, da se on jednostavno obavezao Olimpijakosu da nije čak dao ni šansu Partizanu. I treće nešto što uopšte ne znam šta je, dakle, da postoji ta treća mogućnost, da postoji neki tihi rat. I kažem, uopšte me ne zanima, samo kažem, neko ko je zviždao Milutinovu, verovatno ima razlog zašto. Ja to ne mogu da razumem. Ovo što ovde povezujete, neki od vas, kao kako se aplaudira Kukuču i Rađi, a zviždi Milutinovu, to su potpuno dve različite stvari. Dakle, kao, znaš, ovima aplaudiraš, a oni su kao Hrvati, a Milutinovu koji igrač Partizana ne aplaudiraš. Dakle, prvo, Kukuč i Rađe su legende koji su ranije pozdravljeni u Beogradu. Dakle, uopšte ne bih dovodio te dve stvari u bilo kakav... je li ima veze jedno drugo? Nema nikakve veze, samo mi prosto nije jasno. Ja sam veliki protivnik toga iz prostog razloga što onda mi očekujemo da taj neko, a dešavalo se svima koji su igrali s mahom u stranim klubovima, da li od Zvezde i Partizana, budu izviždani. I onda kao radujemo se kad dođu. Pa što da dođu? Mislim, šta ih vezuje da ovde dođu? Meni nikad neće biti jasno da će neki tamo strani igrač koji ostaju dobar trag, dobio neku plaketicu i aplauze i sve, a naši kako odu i kako se vrate, sada ne sme da gestikulira negdje ili ne sme da proslavi koš ili bilo šta, zaista mislim da preterujemo u tome i prosto meni to vezano za Milutinova je potpuno nejasno sa aspekta činjenice da je on reprezentativac i da je bio jedan od najboljih igrača naše reprezentacije koji je doneo srebro, ako ništa drugo, zbog toga ga treba poštovati, a za koga je igrao i da li je dobio ugovor i da li mi znamo da li on stvarno dobio ugovor ili nije dobio ugovor ili je potpisao 3 meseca ranije, ljudi, zaista ne znam što bismo o tome i razmišljali, ali nekako ne prija mi kad to vidim, naročito za igrače koji nastupaju za reprezentaciju, mahom igrači Partizana pre svih, su ti koji su svoje internacionalne karijere pravili baš kroz reprezentaciju, tako da nikad mi neće biti jasno. Evo, Vanja Marinković nije dočekan, jel tako? I onda Vanja Marinković daje one svoje koševe i naravno publika treba da učini sve da ga dekoncentriš, ali ne pre utakmice, ništa nije urađeno pre toga. No, to smo mi, to tako funkcioniše. Ne znam kako izgleda na zapadu, zaista ne znam. Ne znam kako dočekuju, znam neke fantastične primere kad su ljudi vraćali u svoju zemlju, kako su bili dočekivani, kako su bili primani. Mi nemamo taj manir, nažalost. Ako jedni prime, drugi neće, ako drugi kažu daj da ne zviždimo, vi će zvižde i tako dalje. Nikako negde da nađemo neku sredinu i da neke ljude koji su zadužili košarku pozdravimo onako kako dolikuje. Dobro, vidim da vi ovde dajete neko objašnjenje, ja se zaista ne bih vraćeno to i ne bih davao tome puno uopšte puno prostora ovde u ovome što mi pričamo, gledamo da pričamo o košarci, a o tim nekim stvarima što više pričaš, više se uvaljuješ, tako da oni koji su zviždali verovatno znaju zašto su, ja to ne da ne podržam, nego ne razumem. Što se tiče Kukuča i Rađe, došle su dve legende u Beograd, nekada jugoslovenske košarke, pozdravljeni dva puta, jednom ko je Kuzma, 91. Su u hali sportova igrali, da Kukuč, mislim da Rađa, ne znam da verovatno i Rađa, kako da bi bio Rađa. Luka Darbi Đorđević i Divac. 38.004. Bravo, čestitamo. Ajde, sad idemo do 39.000 večera. Pa hvala na podršci. Mi ćemo danas imati klasične nagrade. Hvala, Gandhi. Ne zamerite na malo lošijem raspoloženju, ali zaista ovaj poraz Partizana. Ja ne mogu čak da kažem da boli. Naravno da boli svakoga ko podržava Partizan. Cijela sezona ti stane u 5 minute. Dakle, cijela sezona koja ti je bila turbulentna stane ti u 5 minuta i sad kažem, posljednja dva kola i sutra ti treba da gledaš pa računica, aha, ovaj je dobio, ovaj nije dobio. Kažem, ispalo je bez veze. Efes igra protiv Fenera i Efes dočekuje Crvenu zvezdu. Tako da... Eto, bit će oči uprte u ono što radi Partizan protiv Valencije i Albe i u meč Fenerbahče i Efesa. Zanimljivo da Fenerbahče i Efes igraju odmah i u domaćem prvenstvu i opet je Fener domaćin. Ali kažem, kako igra Efes, kakve igrače ima, energiju sa novim trenerom, ne bi me čudilo da Partizan dobije obe utakmice i da ne daj Bože ne bude u 10. Ali dobro, Bože moj, mislim da smo i kod Partizana i kod Zvezde zaista... imali mnogo podcasta koji liče jedne na druge, zato što govorimo o istim stvarima, čak čitamo iste statistike, dakle, razočarani u neke igrače što ne pružaju više, razočarani u neke druge što mogu da
Mogu da pokažu mnogo više, ali jednostavno nisu mnogo zainteresovani, neki su ograničeni kvalitetom, neki su ograničeni nekim drugim stvarima i nekako čini mi se da, ja kažem i dalje navijam za Partizan, nadam se da će biti u top 10, ali mislim da možemo da konstatujemo da je ova sezona evroligaška što se tiče domaćih klubova bila prilično razočaravajuća. Trebalo je da bude istorijska. Frustrirajuće. Više frustrirajuće, ne, ali znaš šta je dalje? Nevjerovatne neke utakmice koje ti više ostane u sećanju u porazi nego u pobedi. Ne, kažem, baš frustrirajuće. Odličan izraz je, gledaj sad. Imaš situaciju da sreća, pa je prvi put forma takmičenja da je postoji 10 ekipa. Zato što da nije, dakle da se igra, Partizan bio davno izgubio šansu. Tako. Ne samo Partizan, nego bi se sada vodila borba između Virtusa, FSBU, jedino što bi bilo zanimljivo, to je da Baskonija juri Virtus za osmo mesto. Svi su ostali. Dakle, govorimo o formatu koji je toliko dugo funkcionisao. Pa je neko rekao, ajde da probam play-in, pa zato imamo ovo. I zaista je zanimljivo. Inače, i sreće Partizan. Dakle, da se ne lažemo, ova sezona Partizana je sada već jako lako, to možda se zaključi kad pogledate tabelu, značajno slabija nego prošla. U Euroligi posebno, u ABA ligi tek, kada vidite od koga je Partizan poražen i nije vreme da se sada svode neki računi, da se traže krivci, zato što sezona Partizan teoretski možda bude šampion Euroligi i da odbrani titulu ABA ligi. Ali u praksi, kažem, zaista mi je žao, recimo, nekih ljudi koji su žrtvovali ovo svoje veče, došli iz nekih drugih gradova, možda i drugih zemalja, da isprate ovo, jednostavno nisu dobili ono što su želeli, a to je da neko, jel Partizan dao maksimum česa? Su ovi igrači dali maksimum? Ne, sad stvarno ono što kažeš, takva konfuzija u odbrani 3-4 puta za redom, kako to pričamo, da... Pričamo o četvrtoj četvrtini, to je objašnjivo samo jednim padom koncentracije, nemam čime drugim da objasnim, prosto od skoro ni jedne izgubljene lopte do 4-5 u nizu, do lakih kontranapada, do nevjerovatnog straha u napadu koji je potpuno bez ideje. Pritom, dosta toga proizvodiš iz dobre odbrane, znači treba da imaš samopouzdanje jer to što stvaruješ u napadu zaslužio si dobrom odbranom. Međutim, kažem ti, ja sam naveo tih nekoliko 5-6 stvari koje su, kada se sabere, zaista u lošim momentima, u lošem momentu se dešavaju i na kraju sve oči uprte ipak u Pantera, jer faktički kada samo pogledaš utakmicu i setiš se poena, na koga si igralo? Na Kaminskog, Pantera i Kaboklo, šta je dohvatio? Nema četvrtog igrača. Ne samo to, nego sad govoriš o meču u budućnosti, ja sad treba da kažem, nadam se da će taj da povuče, ja ne znam ko. Sad, pa jeste, znači ti teško. Recimo kada kažeš Teodosić ne igra u Madridu, ti znaš da to ide verovatno u kanal. Moguće. Da je Teo tu, on je taj očigledno koji će da uzme. Ko je u Partizanu taj? Znači u koga mi gledamo da sad uzme i da okupi ekipu i da kaže, momci, dajte malo i na terenu da pokaže isto. Ja ne znam ko je to. Znaš šta, to je ipak način igre kako Partizan igra. Dakle, pričali smo o tome kome se šta dopada. Partizan igrao na individualni kvalitet Pantera, na individualni kvalitet Dožera, Naneli kad je bio u dobroj formi, prepravo povrede ramena, jedan čovjek koji sa malo lopti može da reši utakmicu. Kaminski je bivao od solidnog do užasnog, pa do fenomenalnog igrača koji je izneo ozbiljne utakmice na svojim leđima. Tako, Kaboklo kojeg je bilo, pa nije, pa evo ga ponovo sada. I to na poziciji 4 kojemu očigledno ipak definitivno više prija. I dolazimo do čovjeka koji je možda i najvažniji šraf te ekipe, to je Ledej. I ja mogu da razumem sav bol koji skoro prolazi i sve traume koje se dešavaju, ali, kako bih ti rekao, ja ovo ne razumem. Da on odsustvuje dve nedelje. U najvažnijim utakmicama svog tima. Ne znam šta piše u ugovoru, verujem da iz Partizana žele da se ponašaju ljudski i da kažu, ali prosto... Mislim da je potpuno individualno da mu je bilo potrebno vreme da ode i da se vrati. Izvini, da a šta ako mu treba dva meseca? Pa ja mislim da u tim situacijama trebaš da pustiš igrača. Ali, ti nemaš ograničenja nikakvo, tako okay, ti nemaš po propisima okay. Da on kaže za bog toga možda odi i da se vrati. Pa, dakle, jednostavno pustiš njega postoje, da... Ako postoje neka pravila po kojima funkcionišu ti ugovori i sve to, mora postoji i ovo. Prosto ne može drugačije. Nećemo svi preživljavati isto, nećemo svi doživjeti to isto, ali... Nisi, nemaš od njega ništa, ako ti sada i vodiš se nečem i kažeš, ja moraš da budeš ovde, on neće doći dati ti maksimum, neće reći, niste mi ispoštovali da u ovoj situaciji, šta on ne da radim za... Ja se nećem da sam ostao bez saigrača iz istih razloga, nisu baš svi živjeli večno, prema tome malo mi je neverovatno. Samo to, jer ovo su najvažnije utakmice, strašna stvar, okej, nije nešto
čim možda poradiš bilo šta, ali ako sam dobro razumio, treba se pojaviti na treningu, pa si na tom treningu nije pojavio. Jučerašnji. Što je kao neki priključak ekipi, pa je makar da budeš na klupi. Tako da, mi mi jasno. Ljudski, da li je to u redu? Apsolutno. Da li sam čuo za tako nešto? Nisam. Mirza, hvala na donaciji. Kada dođemo do 1000 lajka, krenut ćemo na nagrade. Imamo Kuzma 3 free beta, 2 brijača, ali imamo još nešto. Imamo 2 Hanana. Imamo 2 Hanana. Svi koji su bili u Hananu kažu da je sjajno. Inače, da vam kažemo da naš knežak odnedavno ima i doručak, tako da vi koji ste u Mirjevu, ne morate samo više da čekate ćevape i da ih jedete ujutru, kao što jedu u Pazaru i na još nekim mestima, već ujutru doručak po PS-u u ulici Mitera Užića, tako da, eto, šaljemo vas svuda da jedete, šaljemo vas svuda da uživate, možete da se kladite, možete da se obučete, ultra će imati još neka lepo iznenađenje za vas, a mi ćemo na kraju današnjeg podcasta, odnosno tokom današnjeg podcasta, da vam pokažemo kako je to bilo kada smo mi zajedno sa Ultrom i sa Dunk Shopom otišli da vidimo kako izgleda teren, gde ćemo se sa vama družiti 27. aprila u 10 sati ujutru. Oni koji su pratili podcast i prošle godine znaju da smo imali druženje sa ljudima na Adi, da smo tamo igrali košarku, da smo imali brojne nagrade i takmičenja. E, sada će ovo biti, da kažem, još na jednom većem nivou, na vrhu tržnog centra galerija. Zaista ono sve delo je fascinantno, vidjet ćete i sami iz ovoga što smo napravili tamo, ali vidjet ćete, nadam se, i kada dođete 27. aprila, ne treba vam ništa sem dobre volje, svako ko dođe dobit će neku nagradu, svako ko dođe dobit će priliku da igra malo, ako hoće da priča, doći neke naše kolege, možda bivši gosti, zaista se vrlo radujemo što će to druženje biti, evo, za tačno mesec dana. Luka kaže, Kuzmi Dalade juče nije bio na treningu jer imao problem sa letom. Jeste, to sam ja čuo da nešto nije bilo u redu sa povezivanjem letova. Svakako jedna specifična situacija, ne zna čovjek ništa da misli, ali jednostavno, Partizan takođe mislim da ne može da se vadi na neke povrede igrača, zato što je sistem takav da sve ekipe imaju povređene. Ovde je, recimo, ekipa Olimpijakosa bila mnogo više oslabljena nego Partizan, neigranjem naravno Milutinova i Petruševa. Prošli put kada je Real pobedio u Beogradu, Real igrao bez nekoliko jako bitnih igrača i nekoliko rovitih igrača. Partizan, srećom, nema tu situaciju. Jako je Aleksa bio dugo povređen, jako je to bilo povreda tokom sezona, ali Partizan je jedna od ekipa koju su povrede najmanje poremetile ove sezone u Euroligi. U ovakvom odnosu koje imamo sa ovakvim ritmom, dakle, ako pogledate ekipu po ekipu i kada pogledate koji igrači koji su bitni su koliko dugo odsustvovali, mislim da Partizan nema opravdanja da kaže sad ne znam bio, ovo sa Ledejem, kažem, je posebna situacija, ali da je bio potreban ekipi, jeste. Da je falio u nekim bitnim momentima, jeste. Nemam poverenja u Kabokla, relativno i u Kaminskog. Nemam poverenja u Dožera. Panter Avramović, kažem, može da jedan i drugi mogu da daju 50, mogu da ne daju ništa. Jednostavno, mislim da je Partizanova sezona u odnosu na onu prošlu, nažalost, daleko ispod. I uopšte ne govorimo skoro u Euroligi, ne govorimo o igri, već govorimo o celom tom odnosu, pa čak možda i u odnosu u timu. Sećate se prošle godine skakanja, radovanja, igranja, plesanja i svega. Sada, kažem, deluje da neki igrači kao treba da naterate, kao da izađi, bre, došlo 20.000 ljudi, kao ajde da učinim, da izađem. Mnogo su veći ugovori nego ranije, dakle, svi igrači koji su, ili ima to veze, Kuzma? Zato što su mnogi igrači Partizana potpisali nove ugovore koji su mnogo unosniji nego oni prvi. I čini mi se da Partizan dobija manje nego kada su igrali za manje para. Kažem, možemo da pričamo o svim stvarima, ali opet, kada se podvuče crta, ovo je sezona gde je Partizan jako često dovodio svoje navijače u ovo, kako Kuzma kaže, frustrirajuće stanje. Prvi put sam od nekih ljudi, drugara koji navijaju za Partizan, dobio onako malo oštrije poruke. Uvijek ranije bilo idemo dalje, bit će bolje. Sada mislim da i oni koji su verovali 100% da će ovo da izađe sa nekim happy endom, da već lagano popuštaju sa strpljenjem. Ajde malo da počnemo sa vama. Kažu naši gledalci, kaže Vasilije, da je Partizan i prošli put stao na broju 59. 59 čega? Koševa.
Aha. Da je bilo i na ovoj utakmici i na prethodnoj utakmici neki bug u tom momentu. Neka incidencija, naravno, nema nikakve veze, ali činjenica je da je četvrta četvrtina odudarala od svega što su do tada uradili. I ajde prođemo igrače, čisto da, mada jako mali broj igrača je poentirao, svega šest, je li tako? Da. Kaže ovde Vladan, kada se pobeđuje, manje se slavi. Ne govorim o tome, ne govorim o pobedama, govorim kad neko zakuca, pa onda krenu Lede i Nanali da plešu i da ovog gureju. Bio tu i Madar koji je očigledno bio omiljen u ekipi, da ne govorimo Lesor i Exum. Dakle, jednostavno je hemija u timu bila mnogo bolja prošle godine nego sada. Dakle, ne govorimo o slavljanju nakon pobede, već govorimo o reakcijama igrača na neke poteze sa igrača. Baš obratite pažnju. Dakle, pretpostavljam da ste pratili prošle godine kako je sve to izgledalo, koliko je bilo mahača peškirima, sad su to onako neki profesionalni aplauzi, ono, više u pozorišni ili na koncertima. Nije Partizan dobio od nekih igrača ništa. Kao što je Kuzma rekao, nije mi jasno zašto je došao Gillespie, a nije ostao Kuzmić. Tako su i neke stvari sa ovim Smithom i sa još nekim igračima prilično nejasne. Ali dobro, šta da radim? Tako je kako je, dakle, da boli, boli. Spremamo se za ovu evroligašku sezonu odmah, odnosno spremali smo se odmah nakon svetskog prvenstva. Očekivali zaista mnogo. Znamo da je bilo i buno leto što se tiče prelazaka i nedolazaka nekih igrača, ali eto, kažem, učinili su košarkaši Zvezde i Partizana da ovi podcasti na momente budu dosadni, jer pričamo uglavnom iste priče. Mi ćemo sada da se vratimo na igrače i iščitat ćemo sve, ali sve smo to već videli. I vidjet ćemo ipak, ajde, postoji nada da Partizan može da se uz dve pobede dobaci do 10. mesta, što kažeš u novom formatu i to je rezultat. Ali mislim da će naručenije iz ove sezone biti da nije važno baš mnogo koliko para potrošiš, već kakvu ekipu, kakvu košarku želiš da igraš, koliko imaš igrača koji to mogu da isprate. Ne znam kakva je situacija na tržištu, ne znam kako se biralo, ne znam mnogo o tome kako neko dođe do određenog imena. Ali da i jedan i drugi klub zaista imaju promašaje u ovoj sezoni, imaju. I to nije... Prošle godine je bilo tri stranca u Zvezdi na početku sezone. Četiri. Bio je Adams. To se već videlo da je... I onda smo otkrivali sve mane tih igrača koji su sasvim pristojni, ali su oni svi bili u nekoj backup varijanti. Sad oni treba da igraju vodeći igrači. To se desilo i u ovoj sezoni. Jeste. Imaš igrače koji su... I više ili manje, a? Pa evo, ajde, ne budemo sada pričamo o Partizanu, možemo o Zvezdi, to mi je komotnije mi je da pričam, znaš. Gillespie je backupa, je li tako? Nije neko ko... I okej, okay, ne očekuješ. To bi nije vođa svoje ekipe bio, čak ima vrlo turbulentne sezone iza sebe, ali je reprezentativac i pomisliš pouzdan igrač koji je sasvim pristojan, je li tako? Simonović, kad je došao iz NBA, iako nije bio vođa na terenu. Smart, tek jedan od igrača koji je tamo igrao neku svoju košarku. Koga još imamo? Ne, ali pazi, kada uzmeš sad i prošle godine i ove godine igrača u Zvezdi Partizana, pa malo ko je bio lider u svom timu, Teodosić je bio lider. Tako je, Teodosić je bio lider. Ponitka je lider u reprezentaciji. Samo u reprezentaciji, tako nije je. U timu. Jago je, da kažem, bio neko koji predvodi Ulm. I ti vidiš, sa svim svojim manama, ti vidiš da on igra takvu košarku. Jeste, ali znači Kalinić je kad si doveo znao si da li tako i pokazao da li. Tako je, tako i sad ti sa Nedovićem, već kad smo pričali, ti sad kao ne, treba nešto je domaći, to zato što je ovo, možda čak smo, Kalinić je to podigao na jedan viši nivo, pa kažeš sad, nije Neda očigledno nije za to spreman. Nije to isto. A kažem ti od Kabokla, koji igra, pazi, Partizan ove sezone mislim da ima i problem što je doveo previše igrača koji prvi put igraju Euroligu. Ako Dože prvi put igra Euroligu, ako Kaminski igra prvi put Euroligu, ako Kaboklo prvi put igra Euroligu, pa čekaj bre, daj da, ovaj, da se malo ovaj, saberemo i da dovedemo nekog ko je provereniji. Zato što ti kad si doveo Nanelije, znao si što očekuješ. I Lede i Pater. Tako je, oni su potpuno drugačija priča. A ti kad si doveo Avramovića, koji ranije činjenica nije igrao na ovom nivou, njemu je zaista bio potreban jedan period kroz oni Evrokup. Sećaš se kako je Aleksa izgledao ranije, kako je izgledao prošle sezone, kako je izgledao ove sezone.
a Partizan nema vremena da čeka da uživa dve godine i da čeka da kao Bognos nema vremena ni za šta. Da, zato Zvezda i Partizan i stradaju, pošto nema vremena ni za šta. Sve mora odmah i naravno svaka utakmica se posmatra kroz lupu. Ali samo hoću da kažem da eto, uz sav scouting, uz verovatno najveći konsenzus svih navijača oko Šabaza Napiera, pa se ponašila, tako? Znači, ni to nije garant da ti kažeš, bre, ima ovde čovek koji je izmislio košarku i stvarno je tako igrao prošle godine. Ali to, dakle, nije garant nikoliki je budžet, ni šta je, nikoliko je, nego šta se ti dobio na terenu, koliko su oni... Znaš, sad mi gledamo ovog Larenzakisa. Ti vidiš njegovu energiju na terenu. On je skromniji od većine igrača koji igraju Zvezdi i Partizana. Da, da. Ja ne znam zašto bi se ja vezao kod njega sem za taj neki šut. Spot up šut kad dobije loptu sam. Na prodor kad krene, diskutabilno, kad treba da doda, još diskutabilniji, ali on čovjek sa takvom energijom igra, to prosto, znaš, ti se pitaš gde je limit ovom. I on je spremniji za tu utakmicu više od Zvezdinih i Partizanovih pojedinih igrača. Je li to do čoveka, do karaktera, ili može malo da se nagradi? Ima tu do karaktera, eto, ja ću se vratiti na naš poslednji razgovor vezano za sve te lepotane košarkaške, oni što su divno građeni, što planiraju da idu u NBA. Zašto sam ti rekao da mi je Plavšić ostavio bolji utisak od svih ostalih? Ne pričajući o njegovom talentu ili ne talentu, nego o njegovom stavu. On ulazi na svaku utakmicu da se pošiba s kim god treba. I sa tom energijom on igra. I ti znaš da će njegov skok danas protiv Zvezde ili sutra protiv tamo Mornara biti najviši mogući, jer on želi da pobeđe. Da, da. A mnogi smo gledali i u Zvezdi i u Partizanu ovako, onako. Pogledaj danas, moje simpatije prema njemu, on je došao u onom periodu kad sam ja bio u reprezentaciji prema Balši Koprivici. Ali ovo je nebo i zemlja, utakmica u ABA ligi i ovo sad. A to je do tebe, ne može da bude, nema šta drugo da bude. Šta sad, ovi su neki vanzemaljci, igraju neki novi sport. E to moraš ti da pokažeš. Ne može trener više. A i nije realno da sada Balša u četvrtoj sezoni, evo ga Balša proigrao, pokazao nešto što do sada nije. Tako već je, uzorak je preveli. Tako je. Što govorimo za Nedović. Može jedna utakmica, može jedna sezona, ali ne možeš ti da igraš. Sam misli da sam ja gladan košarke i hoću da dokažem. I četiri puta krenem zakucam preko ovog fala. I onda četiri puta vrati. Ja ću naučiti nešto. Ali ti znaš kakvog igrača imaš, koji ide, koji će da otkine obruč. Pa kad ne bude fal ispod koša, pa ja ću da ga otkinem. Da. A ovako, šta sad on, kad sedne sam sa sobom i kaže, je, igrao sam ovoliko, znaš, koji šta on izvukao iz utakmice? Šta dobro? Bojim se da je još istraumiraniji nego što je bio i sad da će svaki sledeći biti još veći problem. I sad Partizan ima ozbiljan problem ako se Ledej ne vrati u nekoj formi. Ne da se on vrati na teren, mora bude u nekoj formi, ali ne znam kako izgleda 15 dana, ne vjerujem da je odlazio tamo na treningi. Zamislite sad, kad ti se još suzi igrač, broj igrača, meni je žao što Andjušić danas nije izašao na teren. Jer ja mislim da bi on igrao najrasterećenije, makar onoj završnici. Makar je naviko to da igra. Znaš šta, Željko donosi, mnogo dobrih stvari za Partizan. Premnogo predobrih stvari za Partizan. Jednostavno vidite respekt koji imaju igrači prema njemu, protivnički igrači, protivnički treneri, protivnički klubovi. Ali ta veličina koju je Željko, do koje je Željko stigao i to što je postigao, to zaista što je iznad svega što možemo da, s čim možemo da uporedimo u Euroligi, možda malo i mi zbog toga sada, da kažem, kalkulišemo, da kažemo, stvarno je Andjušić trebalo da igra. I ne postoji novinar koji će da izađe i da pita. No dobro, Željko kaže, to odgovara odluka trenera, on to uvek kaže. I šta sad mi možemo, a zašto? Pa je tako. Ali nije dobro. Pa nije dobro ni da se tako odgovara. Pa ali on može tako odgovoriti. On tako uvek odgovorio. Nije on rekao, nije spavao ili nije jedno vreme. Ne, ali govorio je ranije, ovaj nije se pokazao na treningu, ovaj se nije dokazao ovde, okay. To je zbog ovog i to mogu da razumem. I to mogu da razumem. Ali dolaziš u utakmicu kada je opšta panika na terenu. Ne kažem da treba da ubaciš sad njega i da stvoriš alibi. Ali on je čovjek koji je to igrao. Koji će bez blama da šutne tu neku loptu i da dođe. On će krenuti, napravit će onu fintu šuta, u krajnjem slučaju neko će nasedne. Naravno da kad se pobeđuje, nemaš prava, pitaš trenera ništa. Ali kad se gubi, imaš i tekako pravo da pitaš o čemu se radi. Jer, ja stvarno, danas sam u jednom trenutku ugledao Trifu na klupi i pitao je ljude, jel se s njim nešto desilo? S obzirom da je bila ona utakmica protiv Baskoni, jel tako? Recimo neki ono za leta. Pa onda ništa protiv Reala i onda dobrih 20 minuta takođe.
I kad je prijavio izmenu, odjednom, ja mislim da ni on ne zna moment kad će ući u igru. A to igrači ipak vole. Znaš, voliš da znaš, na primjer... Ali ne baš ono, ulaziš u šestu minutu i izlaziš u šestu minutu. Ne da ti neko najavi. Ne baš toliko drastično. Tako, ne drastično, ne da ti neko najavi. Nego ti pratiš i kažeš, ej, vidi, spremio trener i kaže, slušaj, ti menjaš njega. Ti već gledaš šta radi taj igrač i zašto moraš da ga menjaš. Jer kad ti uđeš, moraš da popraviš to... Ne, ali mogu lepo te osjećaj, ja sećam kad smo bili klinici, kad kaže trener, računamo, tebe budi spreman. Tako je, budi spreman. Tako. I ti, sad, sad spreman, ti si spreman, da li je drugi, sedmi ili deveti minut, što tebe boli dupe, ne gledaš koliko je vremena prošlo, ali si spreman. I drugo, kažem, ne ulaziš umesto nekoga, tek tako. Mi smo stvarno u ono vreme znali ko koga menja. Ne možda uđeš umesto igrača koji nije na tvojoj poziciji, ama nikako. A onda znaš zašto si ušao, šta to treba da ispraviš, šta to treba poboljšati, šta se traži od tebe, agresivnost, neagresivnost, odbrana, šta se traži? Ne, mislim da ima i, pazi, osnovno ideja, ti kažeš da je jedino moralo da bude ovako Kaboklo i Kaminski na petici. To je ono što sam ja ranije govorio, samo da se Ledej ne povredi, sad je on odsustvo iz nekih potpuno drugih razloga, ali Kaboklo i Kaminski sada igraju na 4-5, ove druge utakmice kako počinju zajedno. Do tog trenutka njih dvojica zajedno nisu proveli na terenu tako više od 10 minuta. Mislim da je bio Zadar tamo, ono što je Partizan izgubio 20 minuta, 20 razlike. I pritom ti nisi imao sigurno više od dva treninga da spremiš njih dvojicu jednog za drugu. Jeste. Dakle, imaš dva igrača koji obojica debituju u Euroligi, koji prvi put igraju zajedno ove sezone i svako igra svoju igru. Ali ne možeš ti da očekuješ od njih neku saradnju i da nešto ide tečno. Ali išlo je. Od tog momenta kada se desilo na utakmici Baskoni ili Real, koja je utakmica Baskoni? Real. Ne, bio je Real, ne, Baskoni je bilo ono 21, 22, 18, da, obojice eksplodile, ali nisu oni, ja mislim, sarađivali. Jedni i drugi su individualni, mi pokaži okay, trojke okay, sve. Ali pazi, tu je da oslobodiš prostor, da bilo je onih pasova jednom, pa ovaj šutne dugu dvojku, sve je tu bilo. Šta je pitanje? Pitanje je da si ti to probao protiv jedne atipične ekipe. Dakle, Zadar nije merilo ni za šta. Jednostavno, veoma, veoma atipična ekipa s kojoj možda bolje da igraš sa pet malih, bukvalno, bez centara, nego da igraš sa centrima. Ne sme to da bude reper za nešto. Ti mora probaš to na više uzoraka. I ispostavilo se da je utakmica protiv Baskonije njihovo, ono, otprilike šta god im palo na pamet, to su uradili. I delovalo jako dobro. Pa je on čak izjavio i kaže, meni više prija pozicija 4. Onako vjerojatno diskretno hoće kaže da se dobro osjeća. I danas je on nastupao na poziciji 4. Sami nisu jasni šutevi sa strane, jer ih ne uzimaš nikada. Da su ti šutevi došli sa vrha kapice, odakle ti šutiraš, sve je dozvoljeno. Ali ono je čudno jako. Da, hoćemo da čujemo i vas i sada ćemo malo da pričamo sa vama, ali kad budemo pričali o igračima, uvećemo nešto novo, što sam upravo smislio, mislim da će biti zanimljivo. Dakle, Gandi, kad budemo pričali o igračima, stavi njegovo ime, a vi, dakle, ovo je, dakle, Gandi će da stavi ime, znači pričamo o Smajliju, stavi Smajlagić. A vi samo stavite da i ne za sledeću sezonu. Da li biste volili da ga vidite sledeće sezone i da vidimo kakav je odnos. Dakle, proćemo sve igrače Partizana, da vidimo koga bi volili i naredne godine u Partizanu. Zašto stalno govorimo, ovaj treba da ide, Partizan treba ovog da se odrekne, odnosno vi tu pišete, sa nečim se slažem, sa nečim se ne slažem. Ali eto, kada budemo sada prešli na igrače, onda kažem da znate, kada Gandi stavi u anketu Koprivica, da sledeće sezone, da je za sledeću sezonu, ne sledeće sezone, da vidimo kako vi razmišljate, zato što je zaista uzorak ogromni. Kuzma je rekao da će biti 3.500 ljudi live-u i Kuzma kao i, nažalost, uglavnom je u pravu. Tako da, evo ga. Kaže Aleksandar Lukić, bitno je da je došao kraj loženju. Pa, iskreno ti kažem, samo ja mislim da će me večeras pustiti. Ja se vraćam na onu ložanu jako brzo. Hvala puno na donaciji. Chicago. I hvala puno svima koji sve ovde rade, lajkuju i ostalo. Dakle, još jednom da vas podsjetim, imamo zaista puno u live-u. Kada dođemo do 1000. lajka, onda ćemo da krenemo sa nagradama. Malo ćemo, barem moje pitanje će da budu više onako pogađački, da ovi koji imaju onaj brži internet ne budu konstantno u prednosti. Kaže Nebojša Burgić, Luka Stravi trenera, ne samo igrače, krećemo trenera, potpuno podržam. Gandi, samo stavi Željko Bradović, da i ne, s tim što će ovde naravno odgovarati i navijači Zvezde, pa pitanje koliko će zaista biti realno, ali svakako Kuzma... Molim Zvezdaša da ne glasaju. Da. A da lajkuju, to je bilo najbolje. Nemojte glasati, da glasate, nego lajkujte. Boga mi idu glasovi baš brzo.
i otprilike verovatno ono što bi bilo kada bismo stavili Partizan i Zvezda odnos, ali ja ću da stavim da, evo ja ću da kažem da. Kuzmo, što se tiče Željka Obradovića, on je čovjek koji, siguran sam, kako u stvari možeš svoju energiju, koja vidimo kakva je, da preneseš na igrača? Dakle, sad jesi imao tu situaciju da trener nosi neku nevjerovatnu energiju, da li je Muta bio taj koji jednostavno... Jeste. I onda ti jednostavno gledaš svaki i kažeš... Svaki imao nešto svoje. Muta, Darko Ruso, Boša Tanjević. A jesi imao neke trenere koji su onako ravna linija? Pa sad ne znaš ni da li... Ludvig bio tako. U suštini, ne, Ludviga ne mogu ni da setim, znaš, ali ovi su inspiratori. Na koji god hoćeš način. Na hiljadu načina. Čak i ne mora da ti priča, tako, ne mora da te... Ako ti priča i ne prijatiš ta priča, hoćeš mu dokažeš da greši. Da. Redko koji je tu priča, ajmo, vi ste majstori, ma jok. Ali svakako ima te... težinu koja tako te tera je, da tako daš maksimum. Tako te tera. Pa te pecne negde da te najviše boli, pa ti hoćeš da pokažeš da nije. Pa kad pokažeš, pogledaš, a on sam uradi onako diskretno, jer nećemo sad onda pokaže pred svima, znaš. Samo tapne onako. Tako da, zaista smo im verovali, bili su veliki motivatori, svi smo se, kažem, zaista sam privilegovan što sam igrao pre svega s pametnim igračima. Možda nismo bili dominantni u hiljadu nekih stvari, fizičkih i ovakvih i onakvih, snaga je sigurno nedostajala, ali košarkaški neki, košarkaško znanje i inteligencija apsolutno na mestu i onda prosto sve lakše funkcioniš. I stvarno smo se trudili da poštujemo to što smo se dogovorili. Uz jedan veliki respekt, dakle, da znamo ko šta radi, kome ide. Znaš, imaju neki nepisano pravilo, ko troši najviše lopti, kad idemo na najsigurniju akciju, kad radimo ovo, kad radimo ono, kad stigne komanda, vrti akciju dok traje, ti navučeš, da, eto, top, šutne trojku iz povratnog pasa, svi skoče na njega, čovjek sam, on naravno ne šutne preko trojice, nego doda sledećem. Znaš, jednostavno čitali smo... Zvali Topalović je Topalo, jel? Topalo i Topalo. Jel ste i tako? Da, nije ovaj bio Top. Nije. Nije i... Znaš kako je Marko Topalović kod nas Top? Top, pa jeste, pa zašto nema drugog. A ovaj... Ali kažem, drugačija vremena i stvarno je moralo se desiti to da bi igrao dalje i da bi prosperirao kroz karijeru, jer ne moš ti sad kao igraš neku svoju košarku. To nije postojalo. Ugi kontra kaže, Luka, jednom sam ti pisao da ne mogu da vas gledam posle poraza, ali danas mi dolazite kao melem na ranu kad vas slušam. Hvala vam. Sreli smo mnogo divnih ljudi i kad smo bili zajedno u galeriji i pojedinačno. Ljudi, vi ste fantastični. Kuzma je uglavnom taj koji daje izjave za medije, ali eto, ja sam imao priliku danas da pričam za jedan vojvođanski radio. I voleo bih da čujete to, tako da kada bude link, da vidite koliko sam vas nahvalio, koliko nam značite kada se pojavi to. Eto, stavit ćemo ga negdje da vidite zaista koliko najiskrenije mislim da ste vi ovde jako, jako bitan faktor, posebno kada dođu gosti gde postavljate neka pitanja, neke se mi ne setimo, a neki ljudi znaju nešto iz prve ruke, poznaju ljude pa pitaju i to je uvijek onako gostu prijatno kada je bio tu Jović, pa kao osnovna škola, gde ideš u kafić, ove ili one u Nišu, da li si ovo, da li si ono, čovjek udušeljen. Isto za Štimaru, kad je bio i tako neki primjeri. Ali zaista je zadovoljstvo da ovako sa vama komuniciramo i kažem, jedva čekam da se vidimo 27. aprila, to će biti subota o 10 ujutru na terenima Ultre. I eto, ako nas recimo ne volite, možda ćete voleti naše goste koji dođu, drugare i oni koji su već bili kod nas u podcastu. Čekamo i dalje da se dođe do 1000 lajkova, pa onda idemo dalje. Luka, realno da ima grobara koji žele da Željko ode? Ne vjerujem da ima mnogo grobara koji žele da Željko ode. Znači ja najiskrenije ne vjerujem. Ali ajde, završili smo ovde. 60% kaže da za Željka, 40% ne. A što se tiče igrača Partizana, mi ćemo da samo kažemo, možeš Gani da staviš, znači prvi je Smith. Smith danas nije igrao. Kuzma, koja je bila ideja kad je došao Smith i... Ne znam, eto, mi stalno pričamo o Gillespieu, koja je ideja. I još nismo dotakli koja je ideja sa Smithom, a mislim da je vrlo slično. S tim što ja mislim legitimno da je Smith... to da neko dođe, da očekuješ od njega više i da nije opravda očekivanja. Nažalost, u Zvezdi i Partizanu ima mnogo tih primera, ali ja ni dalje nisam shvatio poentu. Vidi, dešava se, da nije problem da se tako nešto desi, ali ti imaš trenutno danas situaciju u Partizanu da nema playmaker. I troši se Panter
kojem jednom trenutku Željko Obradović viče da se oslobodi lopte, jer ima vokapa na sebi i stalno ga nosi sa sobom. Jeste. Ali bi ti volio da si vidio recimo Smitha večeras, da vidiš kako bi to izgledao? Da, volio bi. Pa čekaj, on ima dovoljno iskustva i karaktera da mora povući igrača na sebe. Ne deluje mi kao neki nejaki Pera koji sad kao ne sme da doda loptu pa će se prepadne što mu igra agresivno, ili tako? Što diraš Peru, Pere, pa snagat. Nego da će sačuvati loptu, podeliti neki pas, mislim da je vrlo korektan u odbrani. I sad ako bi birao da imam Dožer, Panter, Naneli kombinaciju u momentu kad ovi igraju nikad agresivniju odbranu, da je Gos, Larenzakis i ovaj Vokap vise na igračima Partizana i seku četiri lopte za redom, pa daj onda jednom koji zna da sačuva loptu. A verujem da Smith zna da je sačuva. Možda ja ne mislim da on ima dobar šut i ne mislim da ima dobar šut, ali ne bi sigurno bilo ovako. Nisi probao i to je legitimno da nećeš, ali čemu onda? Da, ali vidiš, recimo, pominjamo Smith i Gillespie koji su igrači na potpuno različitim pozicijama, ali i Partizan i Zvezda su tu imali istu situaciju da oni nisu zadovoljili u nekom euroligašu, a ti njega dovodiš i nešto očekuješ od njega. To mislim da u startu nije dobar princip. Za Partizan ne znam, ali za Zvezdu, bar po onome što znam, lično, prosto se pokazalo u moment da je to jedini slobodan centar koji je u nekom trenutku nekom zatrebao. Mislim da je zatrebao Sferopulosu. Zašto? Ne znam. Mislim, ne znam zato što ga znamo kako je igrao. Nije iznenađenje, nije se on pojavio ni otkuda ili ga niko nije gledao pa igrao negdje. Šta je mogao donese? Meni je bilo diskutabilno, ali on stvarno dade neke koševe Zvezdi prošle godine za taj Bayern. Mislim da je odigrao nikad bolju utakmicu. Moguće, aj sad neki sled misli, moguće da su svi šokirani kako igra Bolomboj. Što jeste. Najstandardniji igrač ove sezone uz Mitrovića. Moguće da je bilo potrebno neko meso pod košem. Moguće da su očekivali od Tobija da bude to. On to čovjek definitivno nije. Luka Mitrović imao neke svoje probleme ove godine, pa nije na onom nivou, ali bez njega ne mogu zamisliti. Pa je onda bilo, ajde, da dovedemo čovjeka koji ima baš to. Ne delo ti da je bilo daj šta daš, samo da se popravi ta situacija. Samo se popravi ta situacija u tom momentu koja preti, ti imaš par puta povredu u Zvezdinom timu, par puta se povređuju Lazić i Hanga, to jest ne par puta, jedno se povređuje, jedno ti se povređuje plejada playmakera, zaista si u problemu. I onda koristiš sve što možeš, a pojavljuje se na tržištu kao verovatno povoljna opcija, verovatno kao backup, i to je okej. Okay. I pritom, on odigra utakmicu za koju si najmanje očekivao da će odigrati, jel tako? I on ima tu utakmicu za sebe da je odigrao nešto neverovatno. Onda svi kažu Teodović, pa okej, slažem se. Ali ta utakmica je nešto Zvezdi donela. I pamte ga po tom. Kažu da ima više faulova. I samo po tom. Kažu da ima više faulova u ovoj sezoni nego poena. Ali to nije nešto neočekivano. Nisam ja šokiran kako on igra. A za Smitha je ipak on reprezentativac, je li tako? Hrvatski. Pa da. Pa čekaj, ipak nema neko iskustvo. Ipak je on tu negde Pritom, ja najviše sam sumnio u njegov šut, pa kad sam gledao nekoliko utakmica, on pogađa. Pa je počeo, došao, dve utakmice odigrao i odjednom ni traga, ni glasa. I kažem, više se priča o Gillespiju, kao zašto, a niko ne priča, bar mi nismo pričali u podcastu zašto Smith. A evo ga, čovjek sedi na klupi i još nema Jaramaza. Jel mogu da se dovode igrači sad? Ne. Ja mislim da mogu. Mislim da ne mogu. Apelujem da ako može da se dovede Ian Clark iz Melbourne Uniteda, Zvezdu i Partizanu, obraćam se vama, Iana Clarka dovedite i onda će ovi Smartovi i ostali svi da Ali Srki, te pitao, molim te, pa te pitam kad si već prešao na te igrače, za onog, koga sam ti rekao? Jacka McVeja. Jeste. Pa dobro, on igra jako dobro na tom odgovori. Nivou. Srki, Jack McVej je tamo bio junak treće utakmice, danas je promašio isti taj šut za titulu. Odigrao fantastično do tog trenutka, ali ne mislim da ima kvalitet za nešto u ovome o čemu mi pričamo. Svaka mu čast. Što se tiče tasmanijskih Jack Jumpersa, to je neprikosnoven u ovoj seriji. Pita ovde Crni Grobar kako je moguće, odnosno da li se slaže s tim da je Vokapu da se dopušta onoliko da udara čovjek je završio meč sa dva faula. Imaš te playmakere, Kuzma, ajde molim te nam ti to pojasni. Imaš te playmakere, ja pamtim nekoliko igrača, meni recimo Reglan taj tip, pamtim još neke igrače iz NBA lige, koji ti uvek, tu uvek je na ivici faul, uvek te onako čušna, nikad nije faul. Jel si ti bio taj tip igrač? U smislu da si znao fore? Ne. Zato što Vokap mi zaista deluje da igra pametno. On igra pametno i zna fore. Tako je. I zna da te namesti i sve to zna. Fore? Nisam dao bilo, imao sam dovoljnu brzinu. Pa onda kad možeš brzo, onda
nisu potrebni. A kasnije? Ne, kad si bio ne, stari? Nisam znao uopšte da iskoristim. Ali vidi, u tom momentu kad on igra agresivno, igraju svi agresivno. I u jednom trenutku Marko kaže da li će popustiti agresivnost posle 4 faula u četvrtoj četvrtini. Ja za sebe više izgovorim i kažem ne, nastavit će isto jer ovo ne može do sutra da svira. Ne može da bude 19-1 u faulovima. Dakle, u jednom trenutku sudija prestane i počne toleriš. Ali za to su zaslužni svi igrači. Jer da je samo vokap, on bi bio na banani. Ovako, sudija prihvati to i čak ironija, a setit će se svi, vokap je toliko agresivno igrao na ovaj Panteru, nije dobio ni jedan faul u tom periodu, sem ono kad je bio pik. A onda je jedan napad Nigel preuzeo Pantera i dodirno ga, doslovce ga je dodirno laktom, ovaj malo se i sudija je odmah sudio faul. Neverovatno, najbanalniji kontakt u četiri zadnja napada je on dosudio kao faulu, dao je četvrti. E, tako da, tu zavisi nekad i od sudije šta će Adune, ali generalno mislim da je strategija Olimpijakosa bila poprilično dobra što se tiče te agresivnosti i nisu imali problem da ovi šutiraju penale. Da. Uopšte nisu imali problem da ih šalju na liniju slobodnih bacanja i dobili utakmicu. Partizan je danas šutirao slobodno bacanje 12 od 15, a trojka 5 od 24. Pa da, ali 12 od 15, Panter ima 6, valjda, je li tako? Panter ima 4-4. 4-4. I Ponitke ima 4-4, ona 4 vezana. 4 vezana, da. Panter šutirao trojke 1-6, ali ajde stićemo do Pantera. Aleksa Vramović igrao 5,5 minuta. Gandi, molim te, stavi Aleksa. Aleksa, da, ne. Bez asistencije, sa 3 izgubljene. Ne, Kuzma, kako tako, da objašnjimo? Uno je takvu nesigurnost u igru da je to ipak bilo nevjerovatno. Šta raditi sad? Govoriš o meču protiv budućnosti. Jel ga stavljaš u prvi plan da se moraš, podigne? Da ne, se... sad trener mora. Sad je Obradović verovatno imao jedan monolog poduži. Možda i neku diskusiju, možda je nešto pitao, možda dobio neki odgovor, mada u ovim situacijama teško šta pametno igrač može da kaže. Očekuje reakciju i sad od sutra on mora da se vrati u onaj mod, uslovno rečeno, animiranja igrača da bi to izgledalo pristojno. Oni eksperimenti koji bi mogli da urode plodom u prošlosti kad on kazni neke pa i ne igraju, pa se oni malo osete, to više ne važi. Evo danas gledam... A to možda važi za ove najjači igrače? Ma jok, evo gledaj Kenana danas, drugo poluvreme. Ovako sedi. U nekim momentima blago nasmejan, obučen u trenerku. Možda je samo uopšte mu ne smeta što ne igra. Pa ja u Zvezdi da ne igram derbi protiv Partizana, pa si normalan, Ivo. Ma kakav moj saigrač je? Pa hoću, učinit ću sve da budem na terenu. Sve što valja i što ne valja, sve. Po svaku da, cenu. Po svaku cenu, ali da kao sedem na klupu, kao sedem na klupu i kao, znaš, znaš, kao gledam što se dešava, pa si lud. Ne znam, drugačije je sve to. On čovjek, jedna utakmica u nizu. To je ono što smo pričali. 8-6 na jednoj utakmici i 1-12 na drugoj utakmici. To je Kenan. I su ga produžili. Ili je potpisao? Ne znam, mislim da jesu. Hvala Bogu. Da imamo šta kažete za Aleksu. Za Aleksu kažete da naravno ostane 65% za Grine, za Smite malo pre bilo 30% da ne ostane, 70% da ostane. Čudno mi je da zaista 34% vas smatra da Aleksa ne treba da ostane. Aleksa ima problem. Nije lako Aleksi. Dakle, on ne zna gde će pre glavom. Stalo nešto oko njega. Gostuje u svom Čačku. Pa se onda jedan bio se povredio. Pa sad ove priče oko Dream Teama igrao Durant. Kari, LeBron, frki, mrki, prki. I on zna da će da... Bože, daj Bože, da bude u toj ekipi i verovatno razmišlja o tome. Ne verujem da je samo fokusirano. Pa onda odigraš fantastično, pa onda sledeću utakmicu odigraš loš. Pa je verovatno i umoran nakon svega što je prošao poslednjih godinu i po dana. Verovatno je želja veća od onoga što može da pruži. Kažem, Aleksi nije lako. Tako da, eto, ima moju podršku ovim putem u nadi da više neće odigrati ovako slabo. Idemo dalje sa igračima. Gandhi ovde, znači, još jedno da iskonstatujemo da je za Aleksu na ulogu, na uzorku od preko 500 glasova, 66% reklo da, a 34% reklo ne. Sada će malo potre sve to, znaš. Nemoj da brineš ništa, sad ću ja da ubrzam. Okay, ili da brineš?
Pa brine malo, znaš. E. Tek smo kod Aleksa, on je broj 4, a? Nemoj da brineš. Pa i sad ovo. Gandhi, sljedeći kojeg stavljaš je Balša Koprivica. Kuzma za 4 minuta, nismo videli dakle reakciju ni približno kao u ABA ligi. Ništa nismo videli. Kao recimo lopta, protiv Borca. Faul. Ništa. Balša da dođe ovde sad i sedne u ovu stolicu, vratno ovde ne bi mogao zašto ne gleda kamera. Ti mu kažeš šta? Sine, mora drugačija energija. Energija? Energija. Moraš da uđeš kao da si predan se pobijaš sa svima. Mora bude tvrd blok, mora bude skok, mora bude da skočiš na glavu. A on mi kaže, čika Kuzma, ja sam igrao na koledžu, tamo malo drugačije. Tamo si igrao na koledžu, e pa i vrati se onda tamo, šta da mu kažeš? Pa ovi će da kažu na koledžu. Ali toga je stvarno poremetilo, jer on je godinama igrao tu neku košarkicu da nije bilo kontakt. Žao mi je zbog toga, zato što mislim da ima neviđena mu je motorika. I mislim da bi mogao, ali čak vidi, ja sam ubeđen da onaj tamo stručni štab radi s njim ozbiljno. Ubeđen sam da ima jednog od najboljih kondicionih trenera. Ma ima i Ćaleta, ima Željka, imaš Ćaleta, imaš sve. Ne, pusti Ćaleta, to nema nikakve veze. Nema veze. Nema nikakve veze. Dakle, imaš kondicionalnog trenera Batu Zimonjića, imaš Željka za prvog trenera. Imaš sigurno, ako Željko kaže ostanite, radite s njim, radi se koliko god treba. Pa moraš to da iskoristiš. Ali već nije ovo šesta utakmica. Ali mišliš da ovi ljudi shvataju da sad rade sa najboljim trenerom Evrolige svih vremena i verovatno nikad više. Jel oni imaju taj... Oni svi znaju da je Željko najbolji. Pa ja mislim da. Ali on kaže, čekaj bre, pa jebate od njega možda mogu... Jel neko razmišlja o tom pravcu? Jel Tristan Vukčević možda razmišlja o tom pravcu? Tristan? Ma jok, on gubio vreme. 100%. Znaš šta me zanima? Zanima me sad Tristan sedne sa svojim dobrim nekim drugarom ili sa nekim novim tamo. Ili Šabas sedne sa nekim iz Armanije. Šta im kaže? Evo Šabas, samo mi to volio da čujem. Da kaže, vidi, u Beogradu to i to. Samo da čujem šta je problem. Ili Tristan kaže, kada pita, pa kako ti je bilo, nikoga vratno neće piti, nego odakle si došao iz Partizana, a kako je tamo? Makam kaže, ba, pusti. Ma da, jer tamo ludaci, jer stalno me terali nešto da tu nešto gradi i nešto skači. A ja lepo mogu namestim trojku i da me Bog vidi. I on je pravi čovjek na pravom mestu. Ozbiljno. I ja stvarno želim, da, ja, nego mislim NBA. I ja zaista želim da on napravi NBA karijeru. I on će biti jedan od mnogih tamo. Ima neko ali ovde. Ali ima sigurno. Samo da niko ne gubi vreme više. Jer bojim se da njegov dolazak u Partizan, njegov dolazak i njegov odlazak nije promenio kod njega ništa. Ja nisam video nikakav boljitak u igri. Znali smo da ima mekanu ruku. Tako. I šta još? Šta još? Se sećaš to nekog koša gde on zgrabi loptu između tri igrača i podigne gore i zakuca? Dobro, bilo je. Ne između tri igrača, bilo je neke njegovih kucanja i bečnja posle toga. Mislim da je on više to klinački onako pa reaguo u smislu. Zato što njemu je u glavi da ide u NBA. Ali kako misliš da će Topić odreagovati? Topićeva priča je generalno ista. Dakle, taj dečko će završiti u NBA ligi. Znali smo za Tristana da ide u NBA ligu. Topić će ići u NBA ligu drugim putem. Tu sam skeptičan, zato što ga ja ne mu kažem da ga ne vidim. Dečko je majstor i to sam video jako davno. Ali ja ne bih želeo da on ode. I ne znam kako će se on snaći u tom nekom nikad svijetu. Nikad ili nekad? A? Nikad ili misliš on je Bogdanovićevski put? Mislim neki drugi put. Mislim da je bilo prerano i da bi ga potrošili prerano. Znaš, ako sad ja treba razmišljam, čekaj, ko još ima tamo naš? I kažem, pa ima ovaj Vaca Micić. Pa evo to, nisko sam čovjek osvajač dva trofeja Evrolige, dva, je li tako? Evo to, nije mogu se snađi u tom nekom tamo Oklahoma. Pa evo sad dobio neki š-tim gde će se snađi. I super. Jel to ide? Što veraš? Jel misliš š-tim Charlotte Hornets ili š-tim da su na dnu? Pa i na dnu su, a i Charlotte. Š-h-tim. I sad kao ode mali top, i ne pogodi mu se tu nešto valje, onda on počne da luta, ne znam šta bih ti rekao, zaista, mislim, tu sam, ne znam parametri, ne razumijem ih dan danas, znam samo da treba imaš preko 2 metra, dovoljno veliki raspon ruku, da si skočan, i to je ulaznica za NBA. Sve će oni da odrade posle. I radit će dokle god vide da ima smisla. I čim vide da nema smisla, prekidaju, traže novog, ili su te izgurali. I ideš u Japan. Tako je, tako je. Bentila, tako je. Činano Nuakua i cepaš tamo. Tako da ovaj pratio jutros možda ovaj meč Južne Koreje. Ja ne bih voleo da pita neko Tristana kako je bilo u Partizanu. Ja bih voleo da Željko ispriča iz njegove vizure šta se dešavalo dve godine. Željko, dođi kod nas. Željko, pozivamo zaista da dođete u podcast. Bilo bi ovaj lepo da pričamo s vama i prvo pitanje će biti Kuzmino. Željko, molim te mi reci. Nikakve veze da je top 10 ostalo. Ništa ga ne pitao, samo da kakav je osjećaj, jer ja verujem da je ceo taj
problem nastao prošle godine. I duboko sam ubeđen da nije... Da, ali jasno što su ga ostavili ovaj godin. To je potpuno nikad. Slažem se. Pa verovatno, sine, jesi ti spreman? Jesam. Yeah. Nema interesovanja. Niko se nije javio iz NBA. A jest. Pa ko se javio? Ti si taj Washington za koji igru letili? Nije se javio. Oni su javili s ponudom. On je dobio pare. Tad nije dobio pare. Još su javili, rekli, mi ne bismo platimo, ali nam da, je interesantno. Da, bi ti došao, ovo rekao, pa nemoj sigur, pa mu rekao. Idemo dalje, rekao sam da će ići brzo. Gandhi stavi Panter. Kevin Panter, danas 19 pojena, 6 od 12 za 2, 1 od 6 za 3. Čovjek je uzao 18 šuteva iz igre, imao 5 asistencije, što je lepo, ali Partizan se njim na terenu minus 9. Panter je danas bio Panter, igrao 37,5 minuta. Kažem, sa njim je uvek... stresno je, stvarno je stresno. Mnogo volim da gledam Partizan i mnogo uživam u mečima Euroligi, u Partizanu, ali neki igrači poput Nedovića i Pantera unose nam nervozu. Majke i moje. Znači ja kažem, gledam i onda, znaš, kad pogodi, kažeš, hvala Bogu, kad promaši, kažeš, pa da li je moguće. Znači, nema neke sigurnosti među nama koji gledamo košarku, bukvalno kao ljubitelji ove igre, kada, bar meni, kada Panter igra za Partizana, verujem da je tako i što se tiče Nede, vas koji navijate za Zvezdu. Da vidimo da li će biti 50-50 ovde što se tiče Pantera. Boga mi, Pantera izgleda ne žele u ekipi. 51% kaže ne. Gandhi, ovo treći rezultat znači šta? 51. Ja pogledaš rezultat, ali ne basaš. Eto, Gandhi vam je sad objasnio. Kakva inovacija. Sada mi je potpuno preme, moramo iz početka sve. Ne, moramo da sad pričamo samo o ovom. Vidi mi frizure. Je. Što mi nisi rekao da mi je ovakva frizura? Ja da ti kažem kakva ti je frizura. Gandhi, pusti reklamu ja smem da nekome da kažem frizur. Zar ja smem nekom da kažem kakva mu je frizura? Idemo dalje sa... Kuzmi, imaš nešto kažeš o Panteru? Nemam baš ništa. Upa, Smiley. Vidio. Op. Dobro. Imam kao Rod Stewart. Danas imam kao Rod Stewart. Ovako mi je išlo, gledaj. Rod Stewart, ili ima Rod Stewart 9 banki, a? Ima isto, mi smo isto godište. Rod, a? Ti i Rod. A jeste neki Rod, niste? Jesmo. A, Smiley, da. Samo kažem, film gde Smile? Si Rode? Jesi gledao film Smile? Horror. Sa čerkom Kevina Bacona. Čerkom Kevina Bacona? Da. Ne. Ona glumi glavnu ulogu. Ne. Gledaš horror, ne gledaš? Da. Ogledaj Smile. Stao sam kod Egzorcista i još se tresem od 78. Da. Ono kad smo rekli, kad sam nešto ispričao za Ring, pa znaš da je to na TikToku postalo viralno, što bi rekli ono što si zvao, sad kad bih ispričao za Smile, nemoj, molim te, slušaj me, aj sutra košarkaški podcast ide u drugi plan, dođite 27. aprila pa ćemo ispričati šta i kako. Smile danas 9,5 minuta dao jednu trojku, ušla kao što kako čujem, ušla posle kao rampe, posle rampe, vrlo bitni oni momenti, jest, za podizanje, jest, ekipe, bam, bam. A ja se sjetio ono protiv Tavaresa kako da, ulazi i onda on više. Daje, i odjedno, sudija kaže, nema, izađi, znaš, izađi i ne vraćaj se. Neverovatno. A ti delo da je fizički slabiji Smiley? Ne, kao da ga oni virus dešao, malo... Zaista, moguće, ali stvarno toliko... Malo dobija Partizan od Smiley i to je činjenica. Jest. Dolazimo, šta kažu publika za Smiley, da li da ostaje sledeće godine. Smiley 52%, znači ostaje 40% ne i 8% Gandijev rezultat. Zaista dobro idu ove ankete. Koji Gandiju znači puno jer posle pravi statistiku. Tako je. Pozivam vas da lajkujete da bismo što pre ispucali pitanje za Hanan. Imamo jako interesantna pitanja koja tek treba da smislimo. Idemo na sledećih igrača, to je James Nunnally, 15 minuta, 0 poena, jednom promašio za 2, jednom za 3, ništa Partizan nije dobio od Nunnallya, 3 izgubljene lopte, ništa, minus ovakve, 5 indeks, mislim da je ovo najgora partija. Na ovakvim utakmicama da doneseš ništa. Još ima onaj moment kad gubi loptu i tu su obično igrači uspaniče, a on se lagano vraća nazad i gleda i tamo nešto padaju, neki pravi, ponitka pravi neki faul, nešto, a on lagano, znaš, kao, jevi. Nema što, bre, ti mora budiš primer za sve. Ali misliš da je Nunnally možda bio pod pritiskom zašto je imao taj konflikt sa Barcokasom pa da je to uticalo na njega? Što volim kad me gledaš tako? Da ne, nema veze sa životom. Nisam znao da to, ali mora, ali, da je to. Da. Sad kad kažeš. Gledaj, Kuzma za kurnu očima. Uroš Trifunović, 6 minuta, ništa. 0 poena, 0-0 za 2, 0-0 za 3. 0-0 sa penala, 0 skokova i u napadu i odbrani. 0 asistencija, 0 ukradenih, 0 izgubljenih. Dobro, dosta, čoveč, pa nema ništa. 0 blokada. Jedan faul. Pa jeste, na Vokapu, na Zicelu. Tako je. Da, ono kad je, mu ga je podigao, kad se ritmo vokap. Šta su rekli za Nunnallya, Gandhi? Evo imaš 56, da, 35,
Da imamo sad za Trifuća jednog, za Trifuća da bude 70%. Pa što, šta je on čovjek kriv? Neće, grešiš. Grešim? Aha. Biće onih 8% Gandijevi. Evo ga 8% Gandijevi. Kuzma je vidovnjak, ste znali to? Pa gledam ako, ovdje. Ako hoćete ovaj, one tarot, tarot karte i ostalo... Sve mogu da predijem. Javite se, astrologija. Javite se na taj, taj broj. Kuzma, šta kažeš ti za Trifu? Za Trifu kažem da mora da izgradi što pre neku prepoznatljivost. Neki imidž, ne, nešto tako je. Nešto kako on to uzme i da najlakše poene koje može, da, da li je to prodor, da li je to nešto, da naravno postoji, da prepozna tu situaciju na terenu, da iskoristi, da, da pokaže u određenim momentima. Znaš kako, šta trener voli? Trener voli da ti prekineš akciju i da odeš do kraja i da daš koš. I tu ne postoji trener koji kaže što si to uradio. Ali ako je to neki šut, kad je lopta trenira na neku drugu stranu, pa i kad uđe, on kaže, čekaj bre, imamo neki dogovor. Dakle, prekidaš li i uzimaš li inicijativu, uzmi je. Uzmi je školski, uzmi je za bolje do kraja, nasloni čoveka na ruku, položi i mislim da mu to nedostaje. On obično utakmicu otvori nekim poprilično teškim šutem, iz desnog driblinga u desnu stranu sa rotacijom tela, ili uzme neku trojku jer je stice okolnosti takav da je sam, što naravno bolje nego da ne šutne, ali voleo bih da on sam zna kako će da se uvede u igru. Evo, uđeš u igru i vidiš da je bonus. Kreš na ulaz. Jevi ga, neko će napraviti faul. A kako je moguće da mi od tog igrača koji ima, da kažem, te neke idealne dimenzije, govorimo all around igračima, ti koji su oko 2 metra, ima onakvo telo. Sam si rekao, kad stane pored nekog pa izgleda ono tri kva. Da, sigurno, kod više odmah neke. Kako je moguće da mi za 3 godine nismo videli neko zakucavanje? Ne moramo biti zakucavanje, ali neki nešto na drugi obroč. Upravo to, tako je, nešto. Minijatura. Tako je, nešto čime ti pokazuješ da imaš... Da imaš to telo. Tako je. Tako ja da imam to telo da imam 2 metra i onako ja, znaš, da bi bio krenut. No, idi mi rupičku. Zas, kažete za Trifu. Pogotovo što u savremenoj košarci on može čuva 1, 2, 3, pa i 4. Da, da. Pa i kad se dogovore da preuzme 5, on će dobro telom da zagradi, jer prvo voli da igra odbranu, drugo zna da se postavi i veliki broj faulova je Trifa upravo uzimao na tim centarskim pozicijama kada se ubaci centru. Dakle, on radi taj deo posla, ali to je sve super. Daj bre nešto da imao u napadu kositi. Da. Kaže, Luka, tebra, ovo je za istoriju svih podcasta, sve igrače glasati, pa on moraš i sa Zvezdom, nema druge. Oćemo, Ivane, samo zbog te, kad budemo najavili meč protiv Reala, pa ćemo da prođemo da li će i neko, podcaste da traje do dva. Dostane. Dakle, za Trifu 58% reklo ne, a stižemo do Danila Andjušića, možda staviš Andjuša, Gandhi. Samo gde glasaju, nemamo šta priču. Ne, nego samo mi reci to što nije igrao, no, rekli smo da nas iznenadilo. Meni je to sve čudno. Kažem, poštujem, razumem, ali imao sam nemo da ih poredim u temperamentu, ali imao sam jednog poprilično velikog znalca koji je bio tvrd kao Željko. Nema šanse da neko sad tu ispašta, da mu ispašta ekipa što je on ljut na nekoga na treningu koji je bio, nego predaj da utakmici da iskoristimo. Ali to šta što... Ali šta me zanima? Kaže Željko, sve ovo je, kada je govorio zašto nisu igli u tom trenutku Andjušić i Tristan, kaže sve to je zbog posljedice, zbog toga što na treningu situacija s treninga. Kog treninga? Pa tog jednog. Partizan ima pokazne. Pa da, tog jednog koji... Ne? Pa šta, oni sad kao trče, pa ovaj ne trči. Znaš, Partizan ili bilo koja druga evroliška ekipa, nemaš ti sad ove treninge kao na priprema, pa kao da se dokažu ovaj ili ispred ovog. Slažem se, ali imaš... Pa što zanima, čime to nisu, čime su se izdvojili iz grupe negativno? Evo, evo možda sledeće. Možda svi koji žele, koji su ovaj, mazohistički nastrojeni, nek pogledaju onaj posljednji pik Kaminski Panter. Gde je Panter otišao i zašto? Sad zamisli, na primjer, imaš trening koji kratko traje i hoćeš da uvežbaš upravo to da do toga ne dođe i ti tri puta pogreš. I onda ti trener kaže, ok, idi sedi. Ali Kuzma, neke stvari su simptomatične postale i ponavljaju se stalno na utakmicama i onda ne mogu da verujem da je sad tebi trening mera za nešto ako ti imaš Pantera koji radi iste stvari negativne konstantno. Ali možda ih on ne radi na trening. Možda ih on ne radi na trening. Možda ih radi pa još gore. Pa nije, moraš imaš neki reper. Da, i to što kažeš. Znači, ne možeš kažeš sad će mi igraju u Brnoška, ajde vidim, igraju pa baca kockice. Jednostavno... 55% kaže da Andjušina ostane sledeće sezone. Sada prelazimo na igrača koji se zove Peri Dožer. 12 poena, 9 skokova, 4 asistencije, 3 ukradene. Sve to jako lepo zvuči. I onda malo
moment gde je levo, a desno, aha, ovo je južna tribina, a tamo je tunel. Kako je moguće? Ne znam. Ona je izgubljena lopta na kraj. Tako je. Šta se ono desilo? Ja sam ovako uradio i vidio sam da su ovi u konti. PJ, ako gledaš, pošalj na luka@kuzme@gmail.com, tamo šta među onih free betovima, objašnjenje. I sad dobijemo. Hi guys, the thing is... Mateuš Ponitka, ne, stavi za PJ, samo stavi PJ da vidimo što je od ovog Gandhi ispred nas. Gandhi je, znaš, čovjek ispred svog vremena. Već je ovdje uvijek od Dožer. 52% kaže da Dožer ostaje. Mi kasnimo. E, sada da vidimo koliko će biti negativnih. Ja očekujem 72% za Mateuša Ponitku. On igra sve više i sve bolje u odnosu na ono prethodne sezone. To što je pogodio 4 bacanja za redom pokazuje da ima neku sigurnost. 7 skokova, 0 od 3 za 3 do duše. Kuzmel, sad Partizan dobio od Ponitke ono što je trebalo dobio cele sezone ili tu ima prostora možda za još nešto više? Na stranu ono kad je došao lopte. Negde u junu će da krene to više. A nema više šta, vidi. Mateuš Ponitka je reprezentativac. Čovek koji uzu, ajde tri šut trojke promaši, dešava se promaši tri trojke, ali ona iz ćoška. Ono mora da uđe. Glupo zvuči, naravno, svako šutne da mora da uđe. Ali, gde je sad to što si ti donao? I taj skok na kraju. Pa kao da si mog sina ubacio sa 15 godina i on skočio i sad ne zna šta će i baci je. Čekaj bre čoveče, stani. Ono je bilo pod uglom nekim, ja mislim matematički nije moglo da... Ma ne znam zašto je on to uradio. Pa jebate, utakmice koje si igrao na evropskom nivou su valjda to. Zato da, ali mislim tu. Da ovo je drugačiji nivo. Kad igraš pred ovakvim... Ma onda bre, onda vidi. Znači, mislim da je ovo idealna situacija pred ovakvim navijačima, u ovakvim utakmicama da se vidi ko je šta. I ne kažem jedna utakmica, promašiš. Ali Panteru recimo ona lopta koja izašla, ona trojka koja izašla, izlazi mu 50. put. Znaš ono što izašla? Ne bi ona možda promenila, bilo 4 razlike. Ali dg izlazi. Tebi očigledno drhti ruka taman toliko da ti koji si najbolji šuter možda Evrolige, a usmi i to da je 40 minuta i da je napravio 2480 driblinga više nego što je trebalo. Jevi, i zamisli koliko je bilo lakše da on nije drn do loptu nego drn do neki Smith. Aj sad da. I odatle da polazimo. I da on uopšte svesno hoće da uzima te šuteve koji su jednostavni. Ti imaš jednom momentu, Kaminski ne može nikom doda loptu. Ej, ovi agresivno, svi ne možeš ni snage da se boriš. Ali ovaj... Za Ponitku kaže 53% da ne ostane. I mislim da će biti više. I stižemo do tandema Kaminski-Kaboklo. Kako su oni odigrali danas? Evo sad ću ti reći. A ti Gandhi možeš sada da samo promeniš da staviš ko? I onda stavi Kaminski i Kaboklo. Da vidimo koga biraju između njih dvojice. Da vidimo sada ko je to pa ćemo posle da radimo šta. Ne, Kaminski i Kaboklo kopiraju jedan drugu. Pazi, 5 od 7 za 2. 1 od 4 za 3. 1 od 2 za 3. 8 skokova. To su fantastične statistike. I 5 asistencije. To su fantastične statistike. Pritom ovo ima jedno 5 u napadu. To je tako? Ko? Kaboklo. Kaminski ima 6, Kaboklo ima 4. Pazi, Kaminski ima 6. U napadu? Da. E, imaju 10 napadačkih skokova, ti si izgubio utakmicu. I uzmi, samo da nije šutno one 3 lopte o kojima pričamo, one 2 lopte i onaj faul. Samo to da nije uradio. Ništa, Kaminski i Kaboklo su najbolji centarski tandem Euroligi, samo još da Partizan dobije neku tekmu. Pa ja, vidi, ja stvarno, na stranu ovoj moj neki osjećaj da se te šutevi ne uzimaju. Ali ne možda kaži da su bili loši na ovoj utakmici. Ni defanzivno, ni ofanzivno. Su bili loši, kako ne? Pa kad Kaboklo zakuca, to je ta neka energija i onda se odjednom izgubi. Da, tako je. Ali ja mislim da su oni i pokretači te nesigurnosti, Kaboklo, Dožer, oni kad krenu da se gube u odmrenu napadu, onda i ovi ostali... Pa zato što on zakucava, skida lopte u napadu i onda uzme i šutne 2 šuta koje nemaju veze s mozgom. Znaš po čemu vidiš? Vidiš da su svi ostali na perimetru od koša. Niko nije otišao ispod koša. A koliko ima opravdanje onom povukla ga lopte? Stvarno je da se nagradi šutem. Znači, uzme 3 skoka u napadu i igra dobro energiju i zakucao i ne znam šta i udri blokadu. E, daj mi sada šutim da pogodim da bi nastavio svoju seriju. To je divno, ali to ne donosi rezultat. To će ti svaki trener koji želi uspeh. Ne želi on da se ti nagrađuješ ili nagrađuješ. On će ti reći za man čoveč. Jer svaki koji šutne po jednu, ti si izgubio utakmicu. A već imaš Aleksu kojeg to nosi. Njega zaista to ponese. Imaš Pantera koji voli da se nadmeće. On kad vidi ovoga Kenana, njemu je bio već izazov da se s njim drnda ono, u 1-1. To su neki njihovi porivi koje mi ne razumemo. A da svakog može da povuče, može.
Ljudi, sad tipa vremena pričamo o Partizanu i ovdje ćemo da stanemo. Vidim da ste odabrali Kaminskog ispred Kabokla, što je nekako i očekivano. Zaista u posljednje vreme Kaminski možda i najsigurni igrač Partizana. Svaka mu čast, ali bilo bi lepo da je takav bio tokom cele sezone. Mi ćemo sada, Gandhi, da pustimo poruku sponzora. A da li misliš, samo klimni, ako misliš da treba da pustimo sada, da najavimo i da ljudima pustimo Ani Filmić? Misliš da puštamo da sada? Ovdje, a? Noći ćemo. Misliš, a? Ne, aj pitamo ljudi. Pa ozbiljno, imamo... Da li hoćete sada da vam pustimo, da li hoćete film u Zagradi stavi 10 minuta, gde vam najavljujemo, kako, odnosno pokazujemo kako vam je bilo na ovom trenu gde ćemo se družiti. Ili na kraju. Da. Da li film sada? Ili na kraju. Ili na kraju. U Inat Kuzmi stavite sada, ali će da se iznervira, pa onda kad je nervoz, onda je najzanimljiviji. I onda lepo kad se ušuškate, vi gledate kako nam je bilo u Dunk Shop. Da. Kad film? Sad ili na kraju? A za to vreme možemo da pustimo poruku of sponsors. A? Ne može, ja? Pa je. Pa levom rukom klikći pa ovo, su rekli da ti možeš a desnom sve, miš. Tjete, Gandhi. A, ja, znaš ti, Kuzma, ono? Čekaj, zovem ovoga da mu uručimo otkaz. Koga? Brada vam raste svaki dan. I zato se brijete svaki dan. Novi Big Hybrid Flex ima zamenjive titanijumske oštrice za ultra glatko brijanje. Brada? Brada? Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Ajmo nagrade neke. 10 minuta. Idemo, peremo ovo i završamo, tamo da se spakujemo. Ugasimo svetlo, pa da. Ugasimo svetlo, pritisnemo ovdje. Pa da, znaš koliko to traje? Jednu sekundu. Ne, još bolje nego da nam odu svi ovi. Gandhi, smo u live-u. Jesu čuli ovo što smo sada pričali? Pa jok nisu. Jao, sad me sramote kako su nam ušli ovdje da pričamo, a mi pričamo privatno. Luka, da li misliš da bi manje trenersko ime možda izvuklo više iz ovih igrača, da li ih respekt prema Žocu sputava? Ironije je da bi. Spreman odgovor ima gospodin Lajkomir Kuzmanović. Trio najiskusnijih i najtrofenijih trenera nisu u play-offu, je li tako? Da. Sem Atamana koji jeste, imamo Pablo Lasa, imamo Ettore Amesinu, imamo Željka Obradovića koji može da se dovuče do 10. Ali činjenica je da neke stvari koje su se radile na drugi način više ne prolaze i to jeste savremeni problem. Takav je kakav je, koliko god se treneri prilagođavali igračima, jednostavno postoje neke barijere preko kojih ne možeš, to si što si. U godinama su kada je to teško promeniti, mislim da se oni maksimalno prilagođavaju koliko su u stanju, ali prosto neke stvari ne razumeju. Tako da, zaista zvuči neverovatno, ali mislim da bi neki trener sa mnogo manje košarkaškog renomea i znanja uspevao da iz pojedinih igrača izvuče više. Nelogično, ali tako. Pa što ne dovedete ovog Žiku Podunavca u Zvezdu? Izvuče sve iz ovih. Ja sam sledeći trener, pošto nemam niko iskustvo da svi proigri. Kuzma se zeza, ja mislim da bi Kuzma bio najidealnija opcija za trener Zvezdu. Nema idealnije. Ne može da bude trenutno gore. Trenutno nema idealnije. Slušajte me, ne može da bude gore od ovog. Bićemo 15. ej, tam man črkove. Daj, molim te, daj Gandhi nemoj, pol. Molim te, pol. Daj im pol, sad molim. Da li bi volio da vidite Kuzmu na mestu trenera Crvene zvezde? Kuzma trener Crvene stavi zvezde, ona, znak pitanja, treće, da, ne. Stavi one treće da ih ima najviše. Da, ne, i stavi opciju C, nešto, pošto uvijek moramo da imamo treće, stavi Vlaja Patak. Znaš da razliku šraju, gaju i vlaju? Kako da ne znam, imaju plavu, crvenu i zelenu kapicu. A kad nemaju kapice, mnogo je zajebano. Kuzma, trener Crvene zvezde, 100% na uzorku od jednog glasa. Ja glasam. 82%. Padaće to, da. Nemoj da brineš. A što ne prihvatio da budeš trener? Zbog podcasta? Zbog novca, nemaju. Kad sam čuo da košta se ropu. Ne, ali kad si vidio ono, kada smo pričali sa Nebojšom Čovićem i onda čita ovaj 5 miliona, ovaj neć 9.000. 9 dinara. Ovaj, da. Da. Zamisli Kuzma trener Crne zvezde, a podcast, ono, javlja se sa time out-a, kao, znaš, sad igramo ovo. Sad ćemo da igramo zonu. Ne, kao, dođi, Joel, dođi, kaži nešto za podcast. Kuzma 79% kaže da.
Na uzorku od troje. Zove gospodine Nebojša. Ima, ja moram da donesem jednu sliku, moram da donesem jednu sliku iz budućnosti. Znači, mi igramo protiv Partizana petu utakmicu finala. Dobro. I dolazi fotograf u sred time-outa Boše Tanjevića. I on se nešto obada i Igor i ja se zagrlimo i slikamo se kao dva klinca na terenu. A na semaforu 52-50. I? Ništa, ni Boša nije ni video. Osim kad je video sliku koja nastaje u tom momentu. Jel posle pso... Ništa, osvojili smo pa ništa nije rekao. Idemo ovako. I šta kažu, koliko je kad je sad ukinuo? Ko je? Pa za trenera. 70%, da. Pazi, na uzorku od 420 glasova. Ljudi, bre, dosta. Gandhi ostavio ovo da bude najveći uzorak glasova, da vas pozovem da i dalje lajkujete, dakle vi koji niste lajkovali, kliknite ovo like, ovako, i onda će da ide. Sveći kad smo kao Šabani držali lani ono like, kao pa ja držim kao lajkujte. Nemojte da lajkujete, molim vas. Znači, toliko me blam dan, od danas. Tog perioda. Dan danas. Elem, utakmice koje su odigrane danas, išle su na ruku Partizanu, ali džaba, što bi rekao Dače, si slušao Dak? Dačo, volim te, džaba. Kako da nisam? Dačo, želim te, džaba. Kako da nisam? Idemo, Pol, preko Kuzminog ovog. Da li ste slušali Dak? Ovaj podcast je lagano. Imam pitanje pretko, za Hanan, može? Čekaj bre, trebamo zvezde. A, hoćeš Hanan pitanje? Da, a? Pitanje. Koje se sečenje? Nismo došli do 1000 lajka, ali ajde. Prvo pitanje za Hanan. Lajkomir Kuzmanović postavlja. 4. aprila u Bitev teatru, kafe Bitev teatar, tako zove? Da. Nastupa jedan bend o kojem smo dosta pričali, beogradski naravno. Ko prvi kaže ko je, možete da googlate, drugačije ne možete. Nadam se da će biti posećeno i nadam se da će nas zabaviti dobrom svirkom. Kuzma trener Luka Scout. Kuzma li bi bio pomoćni Luki? Ja bih sve prihvatio. Pitujete li imaš licencu? Imaš. Sve licencu. Imam ja licencu. Da imamo sad samo kako da proguramo ovo. A znaš šta je problem? Je li ima Beši klupa, ima onu nastrešnicu? Morat će staviti. Da me ovi zvezdi navijači ne gađaju. Babe. Je li tako? Babe. Aleksandar Valušek je odgovorio prvi. Bravo. Gandil potvrdi. Aleksandar Valušek šalje na Luka i Kuzma da je dobio večeru za dvoje u Hananu. Jeste. I ručak za dvoje. Ručak, večeru, šta god. I samo kad budeš išao kod njih, reci, jel može i Luka iz podcasta jednom da dođe, pošto još nisam bio? Ne, ili povedi mene. Da, reši. Dobro, hvala. Dule mi često kaže, dođi, kaže, dođi. Ja reci mi, jel, kako je u Hananu? Jel, kako ste? A sluši to? A, ti krči stomak. Krči stomak, nemoj sad odem u Hanan, dokle radi? Ne radi više. Ja kažem, daj sve. Daj sve sa menije. Dobro, ispucali smo jedan Hanan, niko ne zna zašto u ovom trenutku, ali. Evo, večera Žalgiris dobio Armani. Žalgiris ima... Povećale su se šanse da mogu da naprave čudo. Evo, imaju isti odnos kao Partizan. Baskonija, Efes 76-97. Padaju timovi Duške Ivanovića kao i obično u ovom delu sezone. Dakle, ne miriše to na dobro. Onaj koji bude dočekao na play-inu imaće definitivnu šansu. Ja sam se nadao da će to biti Partizan. Nadam se i dalje, ali sad se nadam malo manje. Bayern Barcelona 79-87. Rešeno u prvom poluvremenu. Bilo na problemu bilo 47-30 za Barsu, Partizan Olimpijaku smo prošli i Monako dobio Asvel 77-87. Stanje na tabeli izgleda ovako. Dakle, Real je naravno zakucan na prvoj poziciji, Barcelona i Monako imaju 21-11, 20 pobjeda imaju Panathinaikos i Olimpijako, s tim da Olimpijako ima utakmicu više i poraz više, 6. Fener 19-12, 7. Maccabi 19-13. Virtus, nakon 4 poraza 17-14, Virtus nekad bio drugi. Sad su osmi, Baskonija 16-16, a na dolu Efes 15-17, 14-18 je skor koji imaju 4 ekipe, Žalgiris, Armani, Partizan i Valencija, Bayern 13-19, Zvezda 11-20 i Asvel 7-25, Alba posljednja 5-26. Kuzma, najavljamo meč između Zvezde i Reala, meč koji se igra sutra. I Zvezda igra bez Teodosića, igra protiv Reala koji je zakucao prvo mesto. Da li Zvezda sad kada bi tamo ostvarila pobedu, šta to menja u nastavku sezone? A, lepi osjećaj. Ne menja ništa, lepi osjećaj da si odigrao dobru utakmicu, što ja priželjkujem, ne pobedu, ali jednu dobru utakmicu. Potencijalni prvak Evrope, ako pričamo o učinku do sada. I aktualni. Aktualni, tako je. I činjenica da igraš posljednju utakmicu u ovoj sezoni,
Mislim da pojedini igrači neće više igrati protiv Reala, pa je ovo izuzetna prilika da zapamtiš to, dati sve od sebe, uvek to želim, ko je na terenu, kogoda je na terenu. Prema tome, jedna otvorena utakmica, nešto čega se pribojavaju ti veliki timovi, iz prostog razloga što ako uđeš u tu zonu da ti je potpuno sve jedno, možda bude i dobra utakmica. I ono što bih volao da vidim, baš ono što smo gledali na poslednjoj utakmici u Beogradu, protiv Virtusa, ali tako? Zato što mislim da je to bila jedna od boljih utakmica. U svakom smislu jesu one dve trojke pokrenule Zvezdu, ali ovo je jedna utakmica koja može da se nadigravaju, da pokušaju nešto, pa je pitanje u kom sastavu zbog nekih svojih stvari i Real može da izađe. Dakle, postoje realne šanse da Zvezda tu utakmicu učini dovoljno uzbudljivom. Ako pobedi, fenomenalno, ne remeti ništa. To jest imaš veliku satisfakciju pred nastavak sezone. Ako se izgubi, to je možda i očekivano. Prema tome, to su mečevi u kojima retko ideš na pobedu, pa otišli i sa Perom Antićem onda, pa Zvezda pobedila. Prema tome, ajde da vidimo, volao bih samo da im dobru utakmicu. Pitanje za prvi free bet, da vam govorio, ko sutra igra protiv bivšeg kluba u duelu Reala i Zvezde za prvi free bet, malo ćemo sada da seckamo ovako. Slušaj ovo, Ricardo Kaká je bio u Hananu, ali tako? Otko znam. Pa ti tamo to rukovodiš se. Pa da ja znam. Čak. Luka, u Hananu je najbolja hrana ikada, iskreno. Recite to u live-u slobodno, nikad nisam jeo bolje u restoranu, namazi su perfektni, mi nemamo ono u našoj kuhinji, mesa isto perfektna, sve odlično. A libanska kuhinja, nemamo, naravno da nemamo. Libanska kuhinja. Ako ja odem sutra u Hanan i kažem dobar dan, ja bih... Ne, ti ne možeš da ideš u Hanan. Kažem, izvolite. 3400 dinara za vas. Gan, idemo sutra u Hanan. I ostok uzma dužan još dve, znači 5400. Hanga je tačan odgovor, a prvi koji je odgovorio Hanga je... Da, rekli su i Kampacu. Ali jest. Misli smo na igrača za... Misli na Hanga. Lukardi dobija i Ricardo Kaká dobijaju. Dva free beta za Lukardija i Kaku, dakle jedan Hanga, jedan Kampaco, istina je. A Miloš Tanković je napisao Kampaco Hanga i on dobija. Dakle, sva trojica dobijaju free bet i poslije ćemo da ima još jedan free bet i kut koji mili moj, pa Max Bet, ako moj moli da pišemo izjavu za Max Bet, šta da radimo. Dakle, šalju i Lukardi, i Ricardo Kaká i Miloš Tanković. Kuzmeš malo o toj utakmici sutra. Sada kada nema Teodosića i kada je Nedović zaigrao bolje, jer on taj koji preuzima neku organizaciju igre, on taj koji preuzima i neko liderstvo, on je neko ko može u ritmu, koji bi mogao da igra u ritmu Reala protiv njih. To je četvrti deo u ovoj sezoni, da pričamo tako, prema tome zaista ne znam. Ja bih volao da on uradi ovo što je uradio protiv Virtusa mnogo češće. Znači, utakmica protiv Virtusa i ona pre toga, protiv koga je bilo, protiv Panathinaikosa, to su nebo i zemlja, utakmica u njegovom učinku. Sa sve onim dodavanjima i skoka i sa sve onim promašajima Zicera u onim najvažnijim momentima. Prosto to ne očekuješ od igrača tog renome. Ne očekuješ, nije on neki junior koji je ušao pa se prepao što je neko u publici se razdrao. Ali ja ne znam ništa da očekujem. I ne očekujem ništa, nadam se. Odavno ne očekujem. Nije od koga ništa. Mi ćemo sutra raditi posle ovo utakmice, dakle, je li tako, Zma? Tako je. Gandhi, sutra smo opet u 23 sata, dakle... A kad igra zato? 23 sata? Da. Sad ćemo imati. 23. Mislim da prenosim Fener Alba, što znači da ću moći da gledam Zvezdu. Aha, mislili ste da neću gledati. I sutra igra još Virtus Panathinaikos. Nećemo još mnogo o ovom meču, dakle, znamo, Real dobro poznajemo, Zvezdu dobro poznajemo, Zvezdi ne znači ništa, Realu ne znači ništa. U prevodu igrate onaj, kako zove, više koševa u kladionici. Ali ono što će biti zanimljivo, to je da vidimo da li će Zvezda stvarno imati reakciju i motivaciju protiv najbolje ekipe izvanično i najbolje ekipe do sada. U nekim mečevima onako se pokazalo da Zvezda kad igra na strani igra onako prilično ravnodušno. Ja očekujem puno od Luke Mitrovića, mislim da će za njega da bude veliki test i veliki izazov da se nosi sa ovim visokim gromadama Madridskog Reala, ali očekujem da možda neko iskuči, neko od koga ne očekujemo puno, taj Smart je odmorio jednu utakmicu sutra, ko dobije šansu, možda ga krene šut. Jago ne igra, Kuzma još neko vreme, ali tako? Da, neće igrati sigurno. Da, Gidritis je neko koji jako dobro pozna Real, pošto je protiv njih igrao ne samo u Euroligi, već godinama, odnosno te dve sezone koliko je bio u Baskoni. Hanga, naravno, da hoće da se dokaže. Lazić takođe ne igra, tako? Lazić ne igra. Ne igra.
Nedović je neko ko će sutra imati. A ne, Lazić je tamo. Ne znam ko će igrati. Samo nisu Jago, Topi, Trej. A Teo isto tamo. Ja, po imence izvane. E, da, što ne igra Trej Tomkins? Pa još nije, još nije u svom elementu. Nije se navikao još prilika. A što je smršao 90 kilo? Ne znam šta mu je. Da. Možda hoće da bude pokretniji. Možda ide na Durentovsku ovu građu pa da... Vidjet ćemo, volio bi zaigra da ga vidim. Da. Mislim da Nedović može sutra... Nije utakmica protiv Reala baš momena da treba zaigra. Prvo smo rekli da je protiv u ABA ligi. Da, upade, pa jeste, ABA liga, pa da. Nedović sutra može da se nosi sa ovim vremešnim igračima na bekovskim pozicijama Reala. Dakle, mislim zaista da je brži od većine onih koji će ga čuvati. Vidjet ćemo ko će ga čuvati. Ali ovaj, svakako jedan zanimljiv meč za praćenje, nažalost bez takmičarskog značaja i za jedne i za druge. Gandhi, rekli smo da ćemo pustiti ovaj film na kraju, mi sad imamo da ispucamo još nagrade, imamo ili-ili, kratko ćemo jedno i drugo, a što se tiče NBA lige, jao, gde me nađi? To sutra ćemo fantasy. Taman će se završi Euroliga. Taman ćemo da poklopimo i ovo. Sutra ćemo fantasy. Mudra odluka. I što se tiče, da se onesvestimo. Što se tiče NBA lige, što se tiče NBA lige, ništa se nešto značajno nije promenilo. Velika borba Houstona i Golden State-a za to play-in mesto. Houston ima neku nevjerojatnu seriju pobjeda. Vidim da igraju Boston i Atlanta sada, tako da sigurno ima i vas koji ćete pratiti to. Atlanta je u seriji od nekoliko pobjeda, Bogdan ima dosta prostora. Interesantno je kako ne igra Trae Young, Atlanta zaigra bolje. Povredi se Schengen, najbolji igrač Houston, ovi zaigraju bolje. U NBA ligi postoji to neko ludilo da kad ti se najbolji igrač... Čeka čovjek, čeka neki na klupi. Ma koji neki, čeki, nema neki na klupi. Pa, ali da, nemaš ti sad doprinost da je on zamerio statistički, nego vrlo se više otvori. George neki. Ne, ali realno objašnjenje je da kažem ti kada je tako akcent na jednom čoveku koji troši mnogo lopti, sada to podeli njih petorica. Podeli se i pogodili. Igra se više timski. Pa, to je za mene neko objašnjenje, pošto u NBA-u je jako teško naći objašnjenje. Pitanje zeleni brijač. Pitanje zeleni brijač je kako je iseko NBA priču, jeste li? Ali ima veze, sa NBA. Jedan fantastičan film iz 60-ih sa maestralnim Alanom Arkinom, obožavali smo ga kao deca. Naziv filma je naravno potreban, a radi se o slučajnom iskrcavanju ruske podmornice na američko tle. Film se zove... Gandhi, znaš? Buka, znaš. Gledao sam ga 4816 puta. Pa da. Toliko je zabavan bio. Buddy ass... Buddy pass košarkaš. Gledao Buddy pass košarkaš. Ja nisam. Fire sale. E? Fire sale. Nije. Rusi dolaze. A fire sale, nije to prenos, fire sale, Rusi dolaze. Imamo više puta fire sale. Pa, Rusi kaži? Dolaze se, Nemanja Predović, za zeleni brijač. Nemanja, šalješ da si dobio zeleni brijač i šalješ adresu, broj telefona, ime i prezime. Kuzma, Nedović rekao da neće igrati za reprezentaciju, da to ne zaboravim. Nedović rekao da neće igrati za reprezentaciju, kaže ima mlađi, Bogdan nešto nije mnogo mlađi, a on je još tu, ali odluka je odluka. Nemanja Bjelica prestao da igra. Ima nekih mlađih, to je... da, ima neki, da. Nemanja Bjelica prestao da igra, što je takođe novost koja bih voleo da smo je dočekali u nekom drugačijem neraspoloženju, nego on da je dočekao u drugačijem raspoloženju, da je osetio kad je moment za odlazak, pa na vrhuncu, ili ne mora baš na vrhuncu, ali nešto bliže od ovoga. Ovo je, znaš, ovo je kao otišao sam u penziju iz penzije. Tako mi deluje. Moralo je zvanično da se... Pa moralo je zvanično, ali to je godinu i nešto posle njegovog posljednjeg koša. Šta bi ja uradio? Ja bih sad se vratio iz penzije. Rekao. Vratiš se? Vratila mi se želja. Ode, potpiše za Gajdobru, odigra jednu utakmicu i tako bi ja. Beli, hvala ti puno za sve što si uradio za reprezentaciju. Svaka ti čast što si osvojio NBA ligu, što si bio MVP EU ligi. Ljudi zaboravljaju sada u jeku ovih novih dešavanja u vezi tebe, dakle to sa Zvezdom, šta se desilo, kako se desilo, ko plaća, Fenerbahče. Ljudi zaboravljaju neke stvari da si u jednom trenutku bio jedan od najboljih igrača u Euroligi godinama. U reprezentaciji uvek onako čovjek na pravo mesto u pravo vreme, u onom periodu 2018-2019. Stvarno ovaj, jedan od najbitnijih košarkaša u reprezentaciji. Žao mi je što se svaka karijera privede kraju, kapiram da će sada biti više prostora da se posjetiš nekim drugim stvarima. Čekamo te u podcastu, hvala što si se javio. I nadamo se da se vidimo.
Kuzma, što se tiče tih nekih još dešavanja dnevnih, bilo je nekih, to smo već prošli, ono, FIBA i NBA organizuju, ništa Dubai, to, frki ništa. Mrki. E, da, nisi ti postao za Dubai. Nisi ti postao za Dubai. Šta? Sad ću ti pokažem. Boka šta izjavio? Ne, ne, ovo je direktno iz Dubai. Al-Ahman Rehelear? Pa ću ti objasniti posle, da ne misliš da je nešto. Nije ništa da krijemo od vas, samo pokušavamo da napravimo neku kjer efeku da bude zanimljivo kada pričamo o Dubaju. Si ljut? I sada ćemo da ispucamo. Šta još imamo? Još jedan brijač i još jedan free bet? Još jedan Hanan. Sve imamo po jedan. Šta ćemo sad prvo? Pucaj šta god, ne znam. Ili ili. Jesu. Jedan brijač, jedan Hanan. Kad je odiš u drugi brijač? Plavi nije. Nije, to je bio Hanan. Da, babe su bile Hanan. E, pazite sad, mora pogađanje. Ustaj nije pogađanje. Jedna od mojih omiljenih grupa se zove Nickelback. U njihovom spotu za moju omiljenu pesmu pojavljuje se jedan košarkaš. Koji košarkaš? Kakav je to košarkaš bio i kakva je to glava bila? Jedan od najomiljenijih, najcenjenijih košarkaša svog perioda trebalo da bude naslednik Michaela Jordana, ali mrkva kapa. Hill, Ivan Ićin kaže Grant Hill, I wanna be a rockstar. Što ti otpevam? Slušaj Nickelback? Ne. Bravo. Ivan Ićin je napisao Grant Hill i dobio je, šta smo gledali sad? E pa ne znam šta si gledali. Free bet Ivan, za Ivana. Nema se ljutiš Ivane, znam da ti voliš to, tako da ako si misli da ideš u Hanan, drugi put, više sreće drugi put. Ali sada idemo na, šta ćemo, Hanan ili Brijač? Šti nešto? Ne, ovo ništa. Piti. E, ajde pokažemo dresove Ultra pre nego što pustimo film. Dakle, Ultra ima nove dresove. Dakle, to šorci, izgledaju ovako, nešto. Nije još opci tamo. Da, imamo beli, imamo ovako plavi. Ovako izgledaju, da, plavi. Zanimljiva plava boja. Da, jeste. I imamo naočare su mi pale i eto ga drugi beli. A, pošto Ultra od nas zahteva neke stvari, dogovorili smo se da moramo da nosimo dresove na glavi do kraja, da biste vi mogli da dobijete ove nagrade od Ultra. Lepo ti stoji. E, tako. Mislim da neko stvarno misli da nam neko traži da radimo ovo. Elem, imamo, šta još imamo od nagrada? Luka i Kuzma, imam jednu molbu za vas. Ajde. To je da kada je nešto užasno, a to je igra u Euroligi Partizani i Zvezde ove sezone, tako i komentarišete. Preuveđajni ste malo, smara sve to. Smara. Batistuta, znaš što uzmeš? Klik na X. Bati, idi, lezi, spavaj, čoveče, jedan sat. I uključiš na Netflix, uključiš seriju. Primljenog znanja. Gentleman. Fatomato gentleman. Tako je. Ali razumemo te da... Potpuno razumemo, kogod želi, ode i gleda nešto drugo. Stvarno, Idemo dalje. Šta još imamo? Skinji to, molim te. Što? Pa smešno ti. Pa poenta jeste da bude smešno. Imamo još free bet i imamo još Hana. Kako mi je ovaj novi imidž spustio? Ne, free bet. Da... Imamo plavi brijač i Hana. Ajde ti za plavi brijač, hoćeš? Imaš nešto? Ne. Imam. Ajde. Ko peva pesmu Šizika? Ne pitaj kako mi je to došlo. Nisam li planirao, veruj mi. Ćemo li preživjeti kraj... Koja grupa za plavi brijač? Ne, šta sam rekao, Hanan? Hanan. Za Hanan. Koja grupa peva pesmu Šizika? Koja grupa preva... Što meni nisi dao za Hanan, jebati? Ja sam imao za Hanan, znaš kako sam dobro za Hanan? Pa jebi ga. Luka, pozdravio te Bobi iz Gentlemana. Rekao da se smiriš da ne pošalje poruku preko goluba. Da se razumemo nešto išto od ovog. A Bobi iz Gentlemana, bravo, kralje, najveći. Eto, mi se razumeš. Je, neko nešto. Ne mislio pretnje neke. Lucky Pingvini. Jeste. Milan Jovanović. Za Hanan, ili tako? Za Hanan. Da. I ostane mi, šta nam još ostalo? Ostao ti još plavi brijač. Da. Ljudi, moje pitanje za plavi brijač, a trebalo da bude za Hanan, evo i zašto. Ima jedan košarkaš koji igra za Univerzitet Syracuse.
i bio je kasnije u NBA timovima poput Majamija gde je proveo početak svoje karijere, a kasnije je završio i odigrao za Barcelonu. I on je poreklom Libanac, čak i rođen u Libanu. O kome se radi? To je trebalo da bude za Hanan, a sad će biti za Brijač. Ovako će dobiti plavi, da, Brijač. A onda za Hanan, koje oštrice su najbolje za... Hadadi nije, on je Iranac. Šizimo neke, nije. Ili, Roni ili... Sajkali, Srđan Jovanović je odgovorio Roni Sajkali i on dobija... Svaka mu čas. Zato ste joj kažem da možemo prinačiti mu milijardu dolara pitanje. Yes. Srki, dobio si plavi brijač i sa time bismo završili ovaj deo nagradama. Sada ćemo da idemo ili ili, a onda ćemo vam pustiti film, kada ćete saznati film. Što mu film? Znaš kao kreće ono FBI, ne znam šta, i kreće Test na kože 3. To je novo ruho našeg podcasta. Ali dajte vidimo ili ili, pa da završavamo. I da se vidimo sutra u 23, nećemo dugo da odsustujemo. Preko 3000 ljudi bilo u live-u, zamislite da je Partizan dobio, bilo bi 15.000 ljudi u live-u. A što se tiče ili, zaista ćemo samo nekoliko pitanja i onda lagano se odjavljamo, s obzirom na to da već ulazimo u treći sat. Luka, može par rečenica o Hifiju, priča se da ga Zvezda traži. Odličan je Hifi, ne znam da li je kalibar za Euroligu, ali momak igra nevjerojatno, odgovaram ovoj... ritam Pariza, volio bih zaista i TG Shortse i Hifija da vidim naredne godine u Euroligi, ali da li u Zvezdi, u Partizanu ili u Parizu, ili u Parizu. Morao bih ozbiljno da razmislim. E, Kuzma, Bešiktaš gubi 1-0 i Londra gubi 1-0 i Pera i jeste, i Olimpije. Pera i Olimpije gube po 1-0. Da malo pričamo o košarci. Da, ajde, mislim da će uspeti na domaćem terenu da malo pokrenu tu seriju, da se da vrate uzbuđenje u gostujuće dvorane. Međutim, ponovno što smo gledali jedni i drugi ispod nekog nivoa potrebnog za break, međutim sve je moguće. Naročito što u tim utakmicama prednost se vrlo lako ovako prebaci na tu gostujuću ekipu, u zavisnosti kako odigraju tu drugu utakmicu. Tako da šanse još uvek postoje, ne verujem da će odustati. U krajnjem slučaju gledamo četiri najbolja tima koja to jesu pokazala i gledamo naše trenere, tako da kad pričamo gde su nam treneri, eto su u vrhu jednog od evropskih takmičenja, što je za svaku pohvalu i navijamo da makar jedan, žao mi je što ne igraju Pera protiv Olimpije, onda imamo jednog u finalu, ali ovako postoje još šanse i... Videli smo da je temperamentni Olimpijević bio ljut na svoje igrače tokom cele utakmice, Pera drugačije radi i tamo, ali pokušaće da sa ipak skromnijom ekipom nego što je Pariz pokuša da makar dođe do te jedne pobede. Sutra su ti mečevi, odnosno u petak, revanš mečevi, a Majstorice se, ako ih bude, igraju sledeće nedelje. FNP je pobedio Zadar u prvoj utakmici, da, to je vrlo interesantno, s obzirom da je završnica Blesava Brampa, ne znam koga, pa Rebec daje trojku. Tako da FNP sada iskočio makar danas na tabeli ispred Borca, koji igra neku utakmicu koja nije ni malo laka, pa vidjet ćemo kakav je odnos snaga tu i ko će biti posljednji srpski tim za eventualni baraž. Mada danas se oglasio Bokan, mada ja mislim da je to od pre neki dan rekao da ne postoje odluke koje ABA Liga može da donese, a da nisu jednoglasne. Ako je to tako, mislim da nikad se ništa neće promeniti. Jer bojim se da jako teško mogu se dogovore svi oko svega što ih zanima, ali ajde da vidimo šta donosi, jer on sad negira da će Dubaj igrati ABA ligu. Ajde da vidimo. Luka Fredet igra na olimpijskim igrama 3x3, igra već neko vreme za svoj tim, oni Kenyon Berry će biti zaista zanimljiv tandem i već sada su. Za Kuzmu ili Toskanela obična, kafe Rosso ili neka treća? Kafe Rosso i Rafinato mi sad nešto dopada u poslednje vreme. U tom ritmu nastavljamo i dalje. Podvorak ili Đuveč? Đuveč. Za mene Đuveč takođe. Anđušić ili Nedović? Anđušić ne zbog toga što je u Partizanu, nego zato što je bio kod nas u podcastu. Toroman ili Trajković? Ajde ti. Toroman. Billy Idol ili Generation X? Generation X sa Tony Jamesom. Verovatno malo ljudi zna da je Tony James posle prešao u Zig Zig Spatnik i pravili su najkretenskiju moguću muziku koja mi se toliko dopadala da sam kupio sve njihove albume. Nosili čarape na glavama, imaju čirokane u svim bojama, ali mislim da su oni doneli neki neobičan zvuk i njihova najpoznatija pesma, ona je, znaš, 100% F11 Love Missile. Da. Tako da, zamisli kad su Tony James i Billy Idol doduše sa 18, 19, 17 godina svirali zajedno. Dobro zvuči. Ljulj ili Ćaćo? Pa, mrtva trka, ali za mene Ćaćo. Za mene Ljulj.
Hrkljuš ili bilijer? Bilijer, ne znam koja je to veze. Hrkljuš ili gvoš može da se raspravlja. Kad je fenka bačena. Golf 5 ili Renault Megane? Nisam vozio ni jedan ni drugi, ali Golf 5 verovatno. Ne si školovao. Pera Božić ili Limpijević, naravno i jedan i drugi, ne možemo da se odlučimo. I kažu Freebet ili Brijač. Pa, Freebet su pitanja, da kažem, više onako random i svi, a Kuzma se baš potrubi za Brijač. Da, potrubi se potrudim da ne biste verovali. Zizi Top ili Luis? Pa, pa nisu svirili zajedno. Ali vidi ovo, desila se jedna bizarnost na pošljenom podcastu. Imamo 5 dobitnika Freebeta. I ni jednog i samo jednog iz Hanana i niko neće Hanan jer nisu iz Beograda. Nisu ljudi iz Beograda. Ima jedan što hoće Hanan, ali nik. Luka, može Luka Dule, može Lule ovde. Dule, pazi, ovde se tako znaju da su po nadimku Dule, Kuz i Oz. Depeche Mode ili Joy Division? Depeche Mode za mene. Da. Joy Division ili Nirvana? Joy Division u inat Kuzmi. Nirvana. Al pazi, Depeche Mode ili Joy Division? Depeche Mode, a ovde ovo. Dorčil ili Vračar? Za mene Vračar. Za Kuzmu Dorčil. Stefan ili Aleksandar Naćvi? To je za tebe, Kuzma. Stefan. Mija Aleksić. Stefan. Igrao sam s njim, pa više znam. Za mene Aleksandar. Mi smo morali da gledamo Radnički, kad smo igli za Radnički juniori. Gledali smo ove, pa onda se rekao je trener Nadfeđi. Nije znao prezime. Mija Aleksić ili Čkalja? Za mene Mija Aleksić. Ima razloga. Marta Trka. Jim Jarmusch ili Guy Ritchie? Guy Ritchie zato što gledam Gentlemana. Inače... Jim Jarmusch, eto te. I dobro, to je to i nećemo se više zadržavati. Ljudi, ušli smo u treći sat, sada ćemo vam pustiti film, a vidit ćemo se jako brzo, 23 časa, petak, za manje, za koliko, za 22 časa. Sva pitanja sutra su iz filma, pa vi vidite da li ćete gledati. Ovog filma koji kreće upravo za nekoliko sekundi. Pa imaš vi razmislite da li ćete gledati. Gandhi, imaš nešto da kažeš? Imam da kažem hvala na velikoj gledanosti, iako je, nažalost, Partizan izgubio. Vrlo interesantno da Olimpijakos ponovo u Beogradu, ne, ponovo u Beogradu, jeste? Sljedeće nedelje. Da, da. Sako? Da. Dva puta u Beogradu, imamo kako će to ispasti i da još malo uživamo u regularnom delu Euroligi. Ljudi, uživajte u filmu. Uživamo. Dobro jutro svima, evo nas u ultrinim duksevima. I spremamo za vas reportažu da vidite gde ćemo se družiti 27. aprila u 10. ujutru sa vama, da dođete da igrate sa nama basket, zato što je jedan teren gore samo je pola, u Kavezu 27. aprila i sada ćete vidjeti kako da dođete do nas i kako da prođete kroz Dunk Shop i jeste to iz ovog sada trenutka nekih više od mesec dana, ali baš smo uzbuđeni, jedva čekamo se drugi. Ali vi ćete ovo gledati bezbroj puta, tako da ćete biti upoznati sa svim. Mi se penjamo u Dunk Shop, koji ne možete da promašite. Poslednja spratla, a teren je čak na krovu iznad. Ovo je da. Poslednja spratla, dakle, a ovo je na krovu, nisam niži od Kuzme, znači više sam. I stepenice koje vode direktno u Dunk Shop, jeste. Da. Svi vi koji ste dobili nagrade... Da, maštate o sreći. Tako je. I koji dobijate nagrade preko nas u Ultri, možete ovde dođiti da iskoristite svoje gift kartice u Dunk Shopu, koji zaista izgleda fenomenalno. Da vidite šta ima u ponudi, vi koji niste bili. Mnogo dobrih dresova, mnogo dobrih stvari, mnogo neverovatnih patika. Najnovije patike, ova Kobe osmica što je došla, mogli ste samo da uzmete ovde. Ovo je jedini Dunk Shop u zemlji, samo košarkaške stvari, a onda dođe i uživa ovde. Na ulazu Jovićev i Jokićev dres i njihov rezultat iz finala i njihov potpis sezone, da. Za Dunk Shop. Jeste. A onda, neverovatan izbor patika. Ne znam da li može neko da zamisli nešto, a da sad trenutno ne postoji. Mi smo imali malo crnih, malo belih patika. Možda su ove bile... Šetanja, tamo su one sklot košarkaške. Da, ali ovo koje ima u ono vreme je bio ozbiljna faca, znaš. Jordanove patike gledali su gore, kad je zakusio s penalom. Da, da. Tako da je izbor zaista nevjerovatan, a Luka mi je pokazao nešto, što ćemo da vam pokažemo. Priči. Da, ovaj momak radi te crte na patikama i zove se ovako. I možete vidjeti sad njegove radove, koliko vidimo radi na lopti.
Tako da ako kupite patiku i hoćete da vam Sarmageddon napravi ove karikature, zaista izgleda fenomenalno. Tako da znamo da su neki koji već gledaju nas, da su to uradili, ali eto, to možete da uradite. Da pođu Dunk Shop. Košarkaški patik. Šta misliš, je li S Armageddon ili Sarmageddon? Misliš Sarma? Da li je došao Sarmageddon? Recimo da je kickbox, ta prva je neviđeno. Ne, neverovatan izbor. Gde je ono što si mi pokazao? Da, evo. Je li ovo nova KD, je li? Da, da. Da, evo, to su te muške boje i uglavnom zabranjene su bile 90. Sad su, dobrodošli. Dresovi iz svih epoha. Da, zaista možete nađete bilo šta. John Stockton, dugo ga nisam video, Marbury. Novicki, Thomas. I svašta nešto. Evo ga kompletić, Patrick Ewing, tu je James, tu je Jokić. Wade, Anthony, čak i Iverson u dve boje. Dakle, svašta nešto ima za one old school, kao što sam ja, evo Galari, i za ove mlađe, naravno. Da nađem Luku. To je taj logo. Ja, stvarno, kada pomisliš, pazi, NBA Finals 96. Sad nekako, kad uđeš u ovu radnju, Jordan je, ne samo zbog njegovog brenda, već, taj Jordan i Chicago su stvarno prevaziđeni. Znači, možda bude i dinastija i svega i svačega, ali ovde... Kažu da je jedini grb koji se nikad nije menjao. Da, gore su dresovi old schoolera. Da, nevjerovatno. No, gore su dresovi old schoolera, uglavnom. To sam snimio. Da, i Kuzma, kako kaže, kako se zove Peyton? Gary. Gary, Gary iz Gary, pa Gary. Da, u Novom Sadu, kad sam živio, svi smo bili Gary. Jeste. Će uskoro da bude probar, pa vi vidite. Tu ćemo da zakucamo. Glav. I raznorazni ukusi našeg sponzora. Našeg sponzora, vidite kako slobodu imamo. Da uđemo ovdje i da uradimo ovo. Koji ćeš ti Kuzma ukusi? Daj mi 9 komada. Da ponesem. Bilo koji ukus, samo da što više. Hoćeš ovi sa zero sugar ili ćeš ovi... Izaberi mi neki. A evo i Rančeva. Lopti. Raznoraznih. Ajmo gore NCAA. Da znate da trenutno dok ovo snijamo i pričamo, koleđ sezona se privodi kraju. Nekada ko je ovo imao, ne u ovim bojama, ne znam ni ko ih izmislio, ali vrlo tražena roba 90-ih. I za decu, naravno, evo, patikice, Duksevi, Jordanovi, školski rančevi, sportski rančevi. I svašta nešto. A to je muzika koju... A muzika koja je potpuno logična. Moram da si igra, kako si igra za ovu muziku? Bojim se da nas uhapse. Zbog prelepe igre. U svakom slučaju, ovo je nešto što ćemo da podelimo s vama. Luka, još jednom reci... šta nas čeka u 27. aprila? 27. april, 10. ujutru, ovde se družimo sa vama. Dakle, imat ćemo i neke majice koje ćete slepiti za vas. Svakako dođe, dobit će nagradu ili od Dunk Shopa, ili od Ultra, ili iz našeg asortimana. Tako da je ovo nešto što je slično onome što smo radili na Adi prošle godine, s tim što je sada, da kažem, napravljeno tako da će zaista biti bombastično i sada. U nastavku ovoga ćete vidjeti kako izgleda taj teren gore. Da, sad ćemo vidimo na teren. Pogled. E sada, postoji samo ta priča, pošto je na otvorenom, da li će nas poslužiti vreme. U slučaju da 26. krene neka provala oblaka, imamo ovde mogućnost u saradnji sa Ultra i Dunk Shopom da to pomerimo za nedelju, ali za sada, sastanak sa vama, druženje sa vama, igre sa mnom i sa Kuzmom, Amerikanac, put oko sveta, 27. aprila, subota, u 10. ujutru. Još smo u Dunk Shopu, evo ga ovaj koš na kojem smo... Mora da se šutne, mora. Ajde tako, mora. Uzmi tu malo. A možda i ne mora.
E, odlično. Kao kap. Kao kap. Da. E, i onda se prođe pored i izlazimo na terasu. Ovim putem i vi idete, drugari. Sada nas možda nećete čuti zato što je mnogo to, ali ovim putem idete i vi iz Dunk Shopa, penjete se onim tamo stepenicama, pokažem stepenice, zaista deluje fenomenalno. Tamo ćemo u subotu ujutru, 27. aprila, da imamo nagradne igre. Imaćemo naši gosti koji su bili kod nas, pozvaćemo dakle sve koje znamo, da možete pričati o košarci ne samo sa nama, već i sa našim gostima i između sebe. Dakle, ono što smo imali na Adi, pravimo sada, da kažem, onako malo bombastičnije. I svako ko dođe dobit će neku nagradu, da li od Ultre, da li od Dunk Shopa, ili iz našeg onog proizvoda Luka i Kuzma. Rešetkasta vrata. Tu stoji Luka i naplaćuje ulaz. Ulaz je, morate da pogledite dvojku bez gledanja. Ulaz je... Povisi ljudi da stvarno se naplaćuje, dakle svi ste dobrodošli, niko ništa ne plaće. I evo nas na terenu. Gledaj sad, da li mogu da pitam opuće s mesta? Mnogo duo, verujem da ne čujete, a šta pričamo nije ni mnogo važno, pokazali smo vam ambijent. Ovdje će biti, dakle, lazy bagovi, bit će posluženje, ispod koša DJ s one strane, a ovdje naravno basket, ludilo, tako da samo treba dođe, ništa drugo. 27. aprila smo tu. Još ćemo vas obavestiti o svemu ovome, ali eto da znate. To je bilo to, a? To je to. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije i da, oštrice mogu da mu se zamene.